Poštovani odbornici i odbornici, na početku rada obaveštavam Skupštinu da su sednici sprečeni da prisustuju i svoje odsustvo su opravdali sledeći odbornici: Aleksandar Mirković, Nenad Milivojević, Milosav Milojević, Goran Dragojević, Danijela Vulanović i Jelena Milivojević. U skladu sa članom 77 Poslovnika obaveštavam Skupštinu da su na sednicu pozvani predsednik opštine, članovi opštinskog veća, direktori javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač opština Aranđelovac, načelnik opštinske uprave i rukovodioci odeljenja opštinske uprave, opštinski pravobranilac, kao i predstavnici medija. Na osnovu izveštaja sekretara, na osnovu evidencije liste koju ste potpisali na ulazu u salu, konstatujem da od 41 odbornika prisustvuje 30 odbornika. Tako da postoji kvorum za punovažan rad i odlučivanje Skupštine. Pre utvrđivanja dnevnog reda, pitam ima li primedbi na zapisnik sa 15. redovne sednice Skupštine. Izvolite. Odbornik Nemanja Zečević. Poštovani Aranđelovčani, kolege odbornici, imao bi samo primedbu na zapisnik, pošto mi zavetnici sve čitamo kao i uvek. Na samom početku piše da smo prošlu sednicu predsedniče imali u dvorani park. Ja, koliko se sećam, imali smo i ovde prošlu sednicu, tako da mislim da bi to trebalo da se ispravi u zapisniku, a to sve govori da mi, Aranđelovčani i odbornici, zaslužujemo jednu salu da ne bi dolazilo baš do ovih grešaka. Znači, jednom smo u dvorani park, drugi put ovde, tako da i zapisničari više ne znaju gde smo. Tako da bi trebali da to ispravimo, da stoji da je prošla sednica bila u ovom prostoru. Hvala. Zahvaljujem se odborniku sa ovom konstatacijom, znači da se ispravi. Zahvaljujem. Ja sam pogrešno ponovio hodnje. Ima li još primedbi? Molim stručnu službu da ovu primedbu ispravi i kao takav zapis, znači dostavi meni na potpis, znači sa ovom izmenom koja je na mestu. Zahvaljujem. S obzirom da nema dalje primedbi, stavljam na glasanje zapisi sa 15. sednice sa ovom izmenom. Ko je za? Za, protiv? Nema, uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 15. redovne sednice Skupštine opštine Aranđelovac. Prečišćen dnevni red sa dopunom ste dobili na ulazu u salu. U dogovoru sa šefovima odborničkih grupa dogovoreno je da koncesioni akt za javni prevoz bude dopuna dnevnog reda ove sednice. S obzirom da smo to dogovarali, ja stavljam na glasanje predloženi dnevni red koji je dati na odborničku grupu. Pitam odbornike ko je za predloženi dnevni red, kako je dat u materijalu. Za, protiv? Nema, uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo usvojili prečišćeni dnevni red koji ste dobili na ulazu kako je dat u materijalu. Odbornik Milan Švabić, izvolite po poslovniku, izvolite. Poštovani sugrađani, poštovani kolege odbornici, poštovano predsjedništvo, ja ću biti kratak, nadam se da ćemo se ovoga puta svi skupa složiti oko toga. Naime, vi znate da je 18.3. Na oglasnoj tabli naše opštine, na sajtu opštine i sajtu ministarstva i Agencije za prostorno planiranje i urbanizam, dat predlog, odnosno uvid javnog nacrta prostornog plana područja posebne namene i infrastrukturnog koridora državnog puta prvog reda vožd Karađorđe. 18.3. je bila prva sesija, odnosno prva javni uvid kad su bili prisutni predstavnici i ostalih naših susednih opština kroz koje prolazi koridor, odnosno put, i da je u 18.3. da je 24. odnosno u periodu 18.3. pardon, do 16.4. sva fizička i pravna lica su bilo u obavezi da daju primedbe na trasu puta, tako da je u Domu omladine 16. organizovana bila rasprava gde su predstavnici agencije,
odgovarali na primedbe koje su dobili, ne samo što se tiče naše opštine, nego i susednih opština. Tu je bilo preko 170 primedbi, uglavnom 99% su primedbi bile odbijene. Imajući u vidu da se radi o značajnom objektu koji je deo državnom projektu, koji je deo i prostornog plana Republike Srbije, a mi kao lokalna zajednica, nažalost, im tu malu primedbu, nismo seli, iako sam ja insistirao, ali sam razgovarao sa predsjednikom Skupštine u dva navrata Nikolom Obradovićem, koji je apsolutno se složio sa tim. A i naš statut nas obavezuje i kaže ovako, član 33, koji reguliše pitanje nadležnosti Skupštine. Tačka 18, da pored ostalih pitanja i nadležnosti kojima se bavi mi kao Skupština, dajemo i mišljenja o republičkom, pokrajinskom, regionalnom prostornom planu. Zato smatram i predlažem, ne mora da se glasa, da predsednik Skupštine zajedno sa izvršnom vlašću organizuje i za iduću sednicu pripremi naše primedbe. Imajući u vidu da smo razgovarali sa nekim ljudima koji su ranije bili u Ministarstvu za saobraćaj, koji da je svoje vremeno rađen koridor, taj šumadijski koridor i tako dalje. Imam utisak da ništa iz tog koridora nije korišćeno i tako dalje, ali smatram da je korisno da mi kao opština se oglasimo, kao što su to Topolci uradili, gde su došli sa videomaterijalom i dali odgovarajuće primedbe. Nemojte, molim, da sedimo skrštenu ruku. Ja vas zaista molim, mislim da ćemo to prihvatiti, odnosno obavezati predsjednika da zajedno sa izvršnom vlašću pripremi za narodnu sednicu naše mišljenje na ovih 40 km puta koji prolazi kroz našu opštinu i tih 500 nešto hektara koji su predmet, i naravno i građana koji su predmet, što kaže, eksproprijacije. Hvala vam na pažnju. Zahvaljujem se odborniku Švabiću. Mi smo razgovarali o tome, a ja sam razgovarao sa predsjednikom opštine i on je na tom stanovištu bio da se podrže naši sugrađani one opravdane primedbe kojih zaista ima i da se razmotri, znači da se nađe način kako zaista istaknuti poljoprivredni proizvođači ne bi bili ugroženi i oštećeni ovim koridorom. Naravno, prvenstveno se to odnosi na ove pristupne saobraćajnice. Ovo što ste rekli, znači ja i posle toga ću imati sa nekim sastanak sa određenim osobama koji su ranije bili u ministarstvu, da vidimo jer imaju neke primedbe, odnosno čak je i predsednik komisije za, odnosno komisije za planove Republike Srbije prihvatio, odnosno Đorđe Milić prihvatio je te neke sugestije da razmotre. Tako da to, i mislim, zato bih zamolio izvršnu vlast, odnosno izvršne organe, zajedno sa odelenjem za urbanizam, da pripreme svoje predloge, odnosno da bi se to razmotrilo. Naravno, onda ako ima potrebe, može da se ide i na samu skupštinu opštine, ali mora brzo da se reaguje, ali zato kažem da izvršni organi to bi mogli da sačine na osnovu primedbi koji su stigli sa teritorije opštine Aranđelovac. Mislim, predsjedniče, da li se slažete, hoćete se javiti ili izvolite, predsjedniče. Mislim, ne glasamo o ovome, Milan je to rekao, znači samo da se uzme u razmatranje. Poštovani odbornici, dame i gospodo, predsedavajući, mi smo se dogovorili da sve primedbe naših sugrađana, naših meštana koji će biti oštećeni ovim projektom, da napišu da to predamo sve zajedno, ali generalno moram da vam kažem da situacija nije ista u Topoli kao i kod nas. Topola može da dođe do Aranđelovca da se uključi, da se odrekne kraka do Kragujevca koji nama treba. Nama treba i svaki krak i taj krak novi koji dodaju do Kragujevca da imamo bolji put do Kragujevca. Ali, kao što znate, njihovo objašnjenje je bilo na prezentaciji da svako to pomeranje, i to će biti najveći problem, znači mora biti usklađeno jer jednostavno to vektorsko pomeranje zbog brzina, zbog svega nije lako. I kažem da će biti zaista teško, pokušat ćemo sve što možemo da oni sa našim primedbama usklade koliko je moguće autoput, ali svakako slažete se da je nama autoput preko potreban. Pogotovo i prvi krak koji će se raditi u Beogradu, a naravno i onaj ka Markovcu dole koji će ići na koridor 10 i ka Milošu Velikom. Ima zaista, zaista puno problema i ja sam bio i iznenađen tom prezentacijom gde je bilo ljudi koji su otvoreno generalno bili protiv autoputa i rekli su da on zagađuje životnu sredinu i da pravi nemerljivu štetu. Tako da s jedne strane
mi imamo želju ogromnog broja građana da imamo brzu vezu ka oba autoputa i koridor 10 i Miloša Velikog i naravno ka Beogradu tu brzu vezu, brzu saobraćajnicu, a sa druge strane, nažalost, imamo i veliku štetu naših sugrađana gde će preći, pogotovo preko poljoprivrednih poseda, tako da kažem, vidjet ćemo šta možemo da uradimo, ali kakav kompromis tu može da se postavi. Ne, niko ne spori, to smo to priču je bila, znači Beograd, odnosno Mali Požarevac, Kopljare, to je prioritet i tu nema šta, znači to je samo da se vidi. To je ono što smo i sa predsjednikom razgovarali, tako da to je, jer stvarno nekoliko puta smo već na tu temu pričali. Naravno, naravno. Znači, izvršne organe, znači, mislim, ja ne glasamo sad kao zaključak, nego prosto izvršni organi da razmotre sa odelenjem i posle toga, znači, može se uputi na skupštinu da to ide. Znači, zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Ne, s obzirom da smo usvojili dnevni red, znači, prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, to je donošenje odluke o usvajanju predloga koncesionog akta za poveravanje obavljanja komunalne delatnosti javnog autobuskog, gradskog i prigradskog prevoza putnika na teritoriji opštine Aranđelovac. Predlagač ove odluke opštinsko veće, Odbor za ekonomski razvoj, budžet i finansije, je razmatrao ovu tačku i nije imao primedbi, predloga i sugestija. Izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je predstavnik obrađivača koncesionog akta. Ja bih molio obrađivača da se obrati Skupštini i da prezentuje ovaj predlog, odnosno nacrt koncesionog akta. Izvolite. Ja vas molim samo da saslušamo predstavnika obrađivača. Izvolite. Dobar dan svima. Danas ću vam u ime kompanije PEP Investment ukratko predstaviti koncesioni akt za poveravanje obavljanja komunalne delatnosti javnog autobuskog, gradskog i prigradskog prevoza putnika na teritoriji opštine Aranđelovac. Predmet ovog koncesionog akta je, pored poveravanja obavljanja komunalne delatnosti javnog autobuskog, gradskog i prigradskog prevoza putnika, predstavlja i uređivanje i obeležavanje svih postojećih stajališta na teritoriji opštine Aranđelovac za ukupan period od 15 godina po modelu javno-privatnog partnerstva sa elementima koncesije. Pre nego što pređemo na sam projekat, ukratko bih se osvrnuo na zakonodavni okvir koji nalaže da se ova delatnost mora definisati i urediti po modelu javno-privatnog partnerstva. Tačnije, član 9 stav 7 Zakona o komunalnim delatnostima koji predviđa da se na postupak poveravanja obavljanja komunalne delatnosti primenjuje zakon o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama. Trenutno stanje prevoza putnika na teritoriji opštine Aranđelovac, kao što i sami znate, opština Aranđelovac nema komunalno preduzeće koje obavlja ovu delatnost, već angažuje preduzeće Lasti iz Beograda koje obavlja prevoz putnika na teritoriji cele opštine. Na ulicama opštine trenutno se nalazi 15 vozila, čija je prosečna starost oko 12 godina. Koriste se motori emisione klase od Euro 4 i Euro 5. Uzimajući u obzir trenutno stanje voznog parka, može se oceniti da su vozila koje se trenutno nalaze neefikasna i zastarela, autobusi koje vrše prevoz putnika su često kasne i odstupaju od reda vožnje. Prevoz trenutni ne može odgovarati potrebama jednog modernog društva, kao ni opštine, kao što je Aranđelovac, koja ima turističke potencijale. S obzirom na to da su ugovori o javnim nabavkama koje opština zaključuje sa prevoznicima kratkoročni i ne daju očekivane rezultate, logično da se traži rešenje koje bi bilo optimalno i koje bi moglo da uredi ovu delatnost na duži vremenski period. Izradom ovog projekta mi smo analizirali različite scenarije kako bismo došli do najoptimalnijeg rešenja kako za javnog partnera, tako i za privatnog partnera, a prvenstveno za stanovnike opštine Aranđelovac kao krajnje korisnike ove usluge. To optimalno rešenje bi bilo po modelu javno-privatnog partnerstva iz razloga što bi 90% rizika prešlo na privatnog partnera, na njega bi prešlo i svi troškovi organizovanja i vođenja delatnosti, nabavke vozila, održavanja, troškova upravljanja, troškove registracije, amortizacije i sl. A ono najvažnije,
na javni partner bi, privatni partner bi imao obavezu i da izvrši celokupno finansiranje, što je bitno za opštinu, jer ne bi morala kreditno da se zadužuje i ne bi rastao javni dug. Pošto, ako uzmemo u obzir da su danas kamate na zaduživanje 8%, radi se o prilično velikom iznosu, ako uzmemo u obzir i to da je projekat na 15 godina, budžet opštine bi se štedeo. Novim predloženim rešenjem ovog koncesionog akta predviđa se nabavka 15 autobusa Euro 6 motora, od kojih bi 10 autobusa bili potpuno novih, dok bi 5 autobusa bilo u rezervi. U novih 10 autobusa spadaju 5 solo autobusa, 4 minibusa i jedno kombi vozilo, dok u rezervu spadaju 3 kombi vozila i 2 solo autobusa. Predlog je da gradski i prigradski prevoz putnika na teritoriji opštine Aranđelovac bude na istim, da se obavlja na istim linijama kao i do sada, što je u skladu sa zahtevima opštine i čiji detaljan pregled dat u koncesionom aktu. Prema trenutnim tržišnim podacima, procenjeno je da je ukupna investicija u nabavku celokupnog voznog parka iznosi oko 209 miliona dinara, izraženo u neto iznosu, a ukupna godišnja kilometraža procenjuje se na 760.000 km godišnje pod pretpostavkom ove analize. Naplatu karata vršio bi privatni partner i funkcionisala bi po sistemu elektronske naplate, koje bi on imao obavezu da implementira i da uvede, kao i GPS uređaj u svako vozilo, kako bi bilo omogućeno praćenje i kontrola. Prednutim koncesijnom aktom procenjuje se i da bi ukupan godišnji priliv od naplate karata mogao da iznosi 27 miliona dinara u izraženom neto iznosu, i ovaj iznos je dobijen korišćenjem ulaznih podataka iz prethodnih godina o visini naplate karata, uvećanim za očekivan procenat povećanja broja prevezenih putnika, koji će biti uslovljen kvalitetnijem, efikasnijem i pouzdanijim obavljanju delatnosti. Da bi delatnost mogla da bude organizovana, procenjuje se da bi potreban godišnji iznos izdvajanja iz budžeta iznosio oko 130 miliona dinara godišnje, izraženo u neto iznosu, koja bi bila kao naknada troškova po pređenom kilometru privatnom partneru. Koncesijonom aktom predviđa se i uređivanje postojećih stajališta, tačnije 40 gradskih stajališta i 123 prigradska stajališta, čije bi ukupna investicija se procenjuje da bi iznosila 46 miliona dinara neto, u neto iznosu za celokupan period od 15 godina. Ideja je da se ova investicija podeli ravnomerno između javnog i privatnog partnera, gde bi svaki pojedinačan partner umesto pune cene plaćao polovinu, odnosno 23 miliona dinara za celokupan period od 15 godina, što bi u godišnjem iznosu bilo 1,5 miliona dinara, izraženo u neto vrednosti. Prednosti javno-privatnog partnerstva su te da se povećava mobilnost stanovništva, što je jedan od osnovnih potreba svakog društva. Omogućava se savremeni i održivi sistem, novi savremeni autobusi koji su evropskih standarda, koji imaju Euro 6 motore, koji značajno manje utiču na zagađenje životne sredine. Smanjuje se buka i zagušavanje saobraćaja, uvođenje ekološki čistih autobusa. Jedna od prednosti javno-privatnog partnerstva je i to što omogućava prevoz svim kategorijama stanovništva bez izuzetaka. Privatni partner ima prethodno iskustvo, prethodne tehnologije, poseduje znanja i sve izvore koji su mu potrebni da delatnost obavlja na najkvalitetniji mogući način. U javnom ugovoru definisani su prava i obaveze privatnog partnera, kako privatnog, tako i javnog partnera, sagledavaju se potrebe za novim linijama, za dodavanjem novih izmena cena, povlašćenih kategorija, sve u dogovoru, tako da bi oba partnera imala interes i bila zadovoljna na kraju. Naša firma PPP Investment je uradila preko 20 uspešnih projekata, između kojih je i projekat u Boru, koji je bio ocenjen kao jedan od najkvalitetnijih u istočnoj
Srbiji i šire u regionu. Ovaj projekat je realizovan 2021. godine i od tada uspešno posluje. I taj projekat je bio predstavljen na Komisiji o javno-privatnom partnerstvu u Atini prošle godine, koje su organizovali Ujedinjene nacije, i projekat je dobio pismene i usmene pohvale od Ujedinjenih nacija, kao i pohvale profesora sa univerziteta u Harvardu, koji je ocenio ovaj projekat kao vrlo značajan ne samo za grad Bor, već i za celu Republiku Srbiju. Mi bismo bili veoma ponosni da se ovakav projekat realizuje i u Aranđelovcu i ubeđeni smo da bi projekat imao velike benefite za samu opštinu, ali i za stanovnike opštine Aranđelovac, koji bi imali kvalitetan prevoz koji odgovara jednoj opštini kao što je Aranđelovac sa ovakvim potencijalima. Što se tiče same procedure sprovođenja, prvi korak je usvajanje koncesionog akta na Skupštini. U drugom koraku se slanje koncesionog akta Komisije za JPP i koncesije i usvaja se od same komisije. Komisija je zadužena da dokazuje javni interes i posle toga se ponovo koncesionar vraća na Skupštinu za ponovno odlučivanje. Zatim, potom se kreira konkursna dokumentacija, otvoren postupak javne nabavke i kao poslednji korak izbor privatnog partnera u skladu sa zakonom. Hvala. Zahvaljujem se predstavniku obrađivača. Otvaram raspravu. Pitam odbornike ko se javlja za reč po ovoj tački dnevnog reda. Izvolite. Odbornik Slovan Jarić, izvolite. Poštovani odbornici, uvaženo predsedništvo, pred nama je veoma bitna odluka usvajanja predloga koncesijnog akta i svesni smo da u izmenjenim okolnostima, pre svega ekonomskim privrednim okolnostima, ovakva jedna odluka je obavezna da bismo izašli u susret i da bismo ispunili zahteve za prevozom naših sugrađana, nezavisno od toga da li oni žive u gradu ili u prigradskim naseljima. Od strane partnera dobili smo, buduće koncesionog partnera, dobili smo jedan skraćen izveštaj i pred nama je sa zakašnjenjem stigao predlog o koncesionog akta koji broji preko 130 strana, tako da je zahtevalo izvesno vreme da prođemo kroz sve detalje da bismo izvukli neke zaključke. Pa prvo bih reagovao i ispravio kolegu koji je govorio pre mene, predstavljao, da se između ostalih fraza koje se inače i napominju, a dobro, to je sastavni deo svakog ovakvog ugovora, povećava mobilnost naših sugrađana, ne povećava se mobilnost, ona ostaje kakva je bila, možda samo bude bolja usluga, ali ljudi su i pre ovog koncesijalnog ugovora dolazili u naš grad, koristili su usluge javnog prevoza, imali smo neke linije koje više ne postoje i tako dalje, još za vreme socijalizma. Ono što ja hoću da pitam naše nadležne iz opštine jeste kada smo došli u situaciju da dobijemo predlog ovog koncesijalnog akta, pa kažemo na strani 11, što je poslednji pasus, predmet koncesijnog akta obuhvata i tako dalje, obuhvata uređivanje, znači obavezu privatnog partnera da pruža uslugu javnog autobuskog, gradskog i privatskog prevoza putnika na teritoriju opštine Aranđelovac, finansiranje nabavku vozila, unapređenje usluga prevoza, implementiranje sistema elektronske naplate karata i uređivanje i obeležavanje postojećih stajališta. To ovde je navedeno u strani 11 kao obaveza koncesijnog partnera. Na strani 113
gde piše model javno-privatnog partnerstva smo razmotrili iz ugla opštine, pa onda isplativost projekta iz ugla privatnog partnera, kaže da je scenarij obaziran na sledećim pretpostavkama. Pa pod jedan, koncesionar vrši nabavku kompletnog voznog parka i investiciju u uređivanje stajališta. Ja sam na dva mesta pronašao čija je obaveza uređivanje stajališta, verovatno piše još negde u tekstu. Međutim, na strani 73 koncesionar i koncedent će imati obavezu da za vreme trajanja ugovora, a od momenta početka važenja ugovora, zajednički finansiraju uređenje 40 stajališta u gradskom i 123 stajališta u prigradskom prevozu. U jednim tačkama se navodi da šta je obaveza koncesionara, privatnog partnera, a ovde se navode druge stvari. Tako da, prilikom sklapanja ovakvog jednog ugovora ili donošenja ovakve jedne odluke, neophodno je da se te stvari apsolutno raščiste. Jer ukoliko to bude obaveza koncesionog partnera, on ima apsolutno pravo da stajališta, uređivanje stajališta, jer njihovo određivanje, uračuna ukupnu sumu usluge koju će pružiti opštini Aranđelovac i da tu sumu kasnije rasporedi na period godina važenja koncesije, meseci i tako dalje, i da utiče na cenu. Ukoliko će to raditi opština Aranđelovac, treba očekivati da onda cena za uslugu koju će nam koncesionar pružiti bude nešto niža. Ovako možemo da dođemo u situaciju da koncesionar obračuna cenu kao da će on urediti stajališta, a da posle prepusti da to opština uradi o svom trošku, a da on na osnovu toga ostvari veću dobit. Tako da bih molio da ovakve stvari budu apsolutno jasno i precizno naznačene. To je jedna stvar, to se tiče ovog ugovora. A druga stvar je što se tiče rada naše lokalne samouprave. Mi ovde vidimo da li smo radili analizu potreba za prevozom u našim, da kažemo, i gradskim i prigradskim opštinama i naseljima. Ako pogledamo red vožnje, broj polazaka, nezavisno na kojoj liniji prigradskih ili gradskih, vidimo da oni služe, pre svega prigradski, samo za dovoženje zaposlenih do radnih mesta, odnosno putovanje na relaciji selo-grad, i usklađeni su sa školskim obavezama dece koja idu u školu. Naravno, to su elementarne potrebe stanovnika prigradskih naselja. Međutim, da li stanovnici prigradskih naselja imaju nekih drugih potreba? Da li imaju potrebu za odlaskom u bioskop, pošto nemaju bioskop u svojim selima? I da li može da postoji neki termin koji će u neko adekvatno vreme dovesti te ljude u grad? Da li se razmišlja o tome da, na primjer, preko leta mi imamo smotru mermer i zvuci i da manifestacija često traje i kasnije nego što su poslednji polasci za sela? Da li mi na taj način onemogućavamo sve one koji nemaju sopstveni automobil da prisustvuju? Konkretno sam pomenuo mermer i zvuci zato što je to naša manifestacija, ali takvih manifestacija u našem gradu svakog vikenda imamo dosta. Da li time što onemogućujemo ljudima mobilnost u tim, osim ako idu na posao i školu, da li im snižavamo kvalitet života u prigradskim naseljima? Da li smo razmišljali ikada da, na primjer, pošto je ova lokalna vlast uspela da ukine ambulante po selima, odnosno da proredi dolazak lekara u, pre svega, seoske mesne zajednice, pa da se napravi neka interna linija da se povežu u seoske mesne zajednice koje su sada odsečene od Aranđelovca s druge strane Garaškog mosta, znači mislim na Zabukljska sela, Vukasovci, Bosutu, Jelovik, Garaši, Gornju Trešnjevicu. Naravno da se i taj put izasfaltira do kraja. Da ti, stanovnici tih mesnih zajednica, mogu da zadovolje svoje potrebe i za zdravstvenom zaštitom, time što će biti prevezeni ukoliko radi ambulanta samo u Garašima, ili ukoliko radi samo škola,
Da li se o tome razmišljalo? Naravno da se nije razmišljalo, vidimo iz ovog predloga. Tako da, ovo pokriva, znači mi smo sad imali prevoznika Lastu, sad će imati drugog prevoznika, ugovor će biti sklopljen kao koncesioni ugovor, sve je to u redu, samo niko o potrebama ljudi nije razmišljao. Jer ukoliko želimo da nam sela ne opuste, moramo da im ponudimo neki sadržaj i ukoliko želimo da ljudi ostanu tamo da žive, moramo da im omogućimo da, kao i građani Aranđelovca, imaju pravo na i na neke druge aktivnosti, osim da rade i da uče. Ne bih govorio i o generisanju nekih potreba za prevozom i tako dalje, to je već, da kažemo, više matematika, ali pre svega dve primedbe. Prva primedba se odnosi na sam sadržaj koncesijnog ugovora i obaveze između lokalne samouprave i koncesionara, to je prva stvar, a druga, da se malo više povede računa o potrebama i zahtevima za prevozom ljudi koji žive u seoskim mesnim zajednicama. Zbog ovih navedenih razloga, mi naravno Demokratska stranka neće glasati protiv, ali neće glasati ni za ovakav model koncesijnog ugovora. Hvala vam. Zahvaljujem se odborniku Jarediću. Samo moment, za reč se javio gospodin Dušan Gavrilović, ali prepustit će šeficu. Evo sad ću gospođi deset dan, znači s obzirom da malo pre smo čuli od obrađivača da je 46 miliona ulaganja, znači u stajališta, i kako sam ja razumeo da je 23 ulaganje lokalne samouprave, deli se na 15 godina. Tako da vaša primjedba, mislim, oni će se izjasniti po tom pitanju i da se onda uskladi, znači, ovaj nacrt, s obzirom da se radi o nacrtu, istina je, nego ja vam se opet zahvaljujem što ste prihvatili da to bude na sednici Skupštine iz razloga hitnosti i uopšte, znači, situaciju u kojoj se nalazi Lasta i naš javni prevoz, jednostavno da možda je i to, da kažem, ta brzina dovela do toga da se načini ova greška, ali svakako hvala. Izvolite, gospođa Desa Milanov, šef odborničke grupe SNS, izvolite. A zatim Dušan Gavrilović. Poštovano predsedništvo, poštovane odbornice i odbornici, poštovani mediji i naravno poštovani predsedniče, ne bih da dužim mnogo povodom ovoga. Ja sam shvatila, pošto je ovo dopuna dnevnog reda i nismo imali dovoljno prostora ni da se upoznamo sa ovolikim materijalom, shvatila sam da je ovo inicijalni akt, a ne nikakav ugovor, jer ovde uvažavam sve što je rekao prethodni govornik, ali ne možemo mešati inicijalni akt koji je trenutno samo na dnevnom redu ove Skupštine, a nakon toga ide na Republičku komisiju određenu, odgovarajuću ili resornu, i nakon toga se uređuje aktom koji će doći na Skupštinu i mi ćemo imati potpuno mogućnosti da razgovaramo o svakoj odredbi koja bude u tom aktu. Ja sam bar tako shvatila. Pre ove sednice smo imali sednicu Odbora za ekonomski razvoj i budžet, gde smo se složili bez primedbi i mi smo puno stvari stavili na dnevni red, gde nam je obećano od strane predstavnika organa za privredu da će se definitivno razrešiti sve novim aktom i novim ugovorom. Znači, ovo trenutno nije nikakav ugovor između koncesionara i nas kao lokalne zajednice. Ovo je samo inicijalni akt na koga mi treba da se oslonimo za izradu akata koji su neophodni u budućnosti. Naravno da smo dužni da razmišljamo o tome da svakom od naših sugrađana, odnosno članova i sugrađana iz mesnih zajednica i građana opštine Aranđelovac, razmišljamo o njihovim potrebama, da im poboljšamo uslove i da im omogućimo bolji život. Naravno da ćemo o tome voditi računa i smatram da ovde sede kompetentni ljudi koji mogu na taj način da urede određenu materiju, i nama je jako bitno da ovo uradimo. Do sada je to radila Lasta, čak nismo ni znali ni gde su stajališta. Biće to uređeno sigurno odredbama ugovora. Ko snosi troškove? Ja sam postavila pitanje, mislim da je i Dušan postavio pitanje, koliko će ovo sve da košta opštinu Aranđelovac? Rečeno je negde oko 123 ili 8 miliona, oko 130 miliona. Tačno je da treba da se razreši ko snosi troškove autobuskih stajališta i treba da budu autobuska stajališta unificirana i treba se voditi računa o tome. Dobili smo
mislim da smo dobili čak i rešenje da će komisija koja se bude formirala kontrolisati svakog meseca koncesionara koji će morati da predoči lokalnoj zajednici koliki su prihodi, koliki su troškovi, šta je to što je naša obaveza. Ja samo plašim da to neće biti uvećano od tih 130 miliona. Eto, ja sam pokušala ukratko da iznesem ono što sam shvatila na odboru, a bio je Ljuba Dragojlović. Ja bih molila, ako on ima jasnije nešto da nam predoči, da on se pojavi, a nije tu, otišao je za Beograd. Ali Dušan je isto tako bio na tom odboru, na ovom našem odboru, skupštinskom, i mislim da može da kaže ako sam ja nešto zaboravila. Hvala vam lepo, izvinite. Zahvaljujem se odbornici Milanov. Reč ima gospodin Gavrilović. Izvolite, odbornik. E, gospođa Deso, prvi put si ispričala nešto što bi ja ispričao. I sad sam se malo i pokajao zašto sam ti dao. I sad da je to ne bi ponavljao, upravo sve ovo što si ispričala je tačno. Sad ja da... Tako, malo da dopunim još. I mislim da i ja sam ovo shvatio više ovako, kako da kažem, kao obrazac za budući koncesioni ugovor. Ovo nije ugovor. S tim što ovde ima podataka, malo je su stvari konkretizovane, tako da i taj budući zainteresovani koncesionar moći će da dođe do određenih podataka na bazi čega će čovek i da učestvuje na tom konkursu. Ljudi, ovo jeste možda malo sporno što nije stiglo stvarno, ta primedba stoji što je gospodin Jarić, na koju je gospodin Jarić ukazao, to je tačno, ali... Kažem, moglo je ipak da se stigne s obzirom na to da je ovo možda i dobro da usvojimo danas, zato što nam treba još dosta vremena. I ne mislim da je ovo sad utvrđeno, pazi, mi ćemo, na kraju kraja ovo se može malo i menjati, ove trase, linije, a može se menjati i vremenom. To isto mora da uđe u ugovor, može nam da se desi nešto da nam više ta linija ne treba, ona stoji nominalno, ide vozi tamo jednog putnika ili nijednog, mi mu plaćamo po kilometru, znači normalno nećemo. Ljudi, ovo je stvarno preozbiljan posao. Za ovo moramo stvarno da uradimo kako treba i ta komisija mora da bude stručna koja će se time baviti, da to napravimo stvarno i da u ugovoru stavimo klauzule da se vremenom neke stvari mogu menjati. I mnogo je dobro da napravimo stvarno to da bude ozbiljno, zato što i da rasteretimo malo i ove saobraćaje i ovo, i da pokušamo da preusmeravamo ljude da se voze tim javnim prevozom. Da ne idu u kolima jedan. Ali radi se o tome što je do sada i ovde vidim relativno mali broj putnika je prevežen i na lokalu i ovamo, ne znam da ih ima ili nema. Ali radi se o tome, mislim, ja stanem na koloni, imamo tu liniju. I dosta me ljudi pita, pa gde ja mogu da saznam, pa kada ide taj autobus, pa da li ranije je bilo u vreme, kad smo mi bili malo ozbiljnija država, ozbiljniji grad, na pola sata tačno, je išao ceo dan autobus, kolonija Marinovac, ceo dan na pola sata, znači na ravno, ono pola osam, sedam, šta ja znam i tako dalje. A dobro, to sad verovatno nije tako, narod ne voli, odviko je malo se voziti tim autobusima, malo je problem i te naplate, kako ćemo i to. I ona i sad ima neko ko to ne zna, te kartice, ono. Druga stvar, problem je i što mi u 21. veku sada imamo klasičnu naplatu karata, bar ovo što je do sad bilo, i vozač naplaćuje karta. I stoji autobus 15 minuta na stajalištu. A čak i nemamo urađeno to stajalište da je malo vučeno, nego je blokirao ceo saobraćaj. Zato što nije isplativo, neka smo mi imali konduktora. Narod poulazi brzo u autobus, autobus kreće, vozač vozi, konduktor umeđu vremenu naplaćuje kartu. Sad je to izgleda, nije rentabilno, ja se slažem, ali moram to nekako i to da rešim. Da vidimo kako ćemo, a pogotovo kod ovih stajališta, ovo ljudi stvarno i to treba da napravimo kako treba. I da bude negde vidno istaknut red vožnje i da se to poštuje i da narod navikavamo da se vozi, lakše muđe u autobus. Pogotovo ovi što imaju, gde spadam i ja, preko 65 godina. Voze besplatno ljudi. Šta mi je problem? Mislim, ja nisam ušao u taj autobus, ima 20 godina, 30 godina, ali možda bi sad vozio. Jutro sam pio, gospođa Desa zakazala odbor, a nije rezervisala parking mesta. I ja sam došao i morao sam da zakasnem. A možda bi došao autobusom da ima. Tako vam kažem, mislim da je mogo...
misli, obrađivač je ovo radio solidno po meni, ali kažem... Ja vas molim da saslušamo. Moramo to da izvršimo izvrsne korekcije i da stvarno ovo uradimo kako treba. Mislim da ćemo tu da se složimo. Zahvaljujem se. Predsjednik opštine, izvolite. Izvolite. Ovaj koncesioni akt je zakonska obaveza i mi smo nekako do sad to uspeli da prenebegnemo zato što smo pravili ugovore sa Lastom i pokušali smo na sve načine da što duže Lasta, državna firma, ajde da kažem, sa akcijama, akcionarsko društvo, rekao bih to, ali s obzirom da smo mi imali na veću i neke dokapitalizacije i tako dalje, ja ću i dalje pričati da je to i dalje državna firma sa manjim akcionarima i izvesno je da je pre jednog vremena deo akcija, ja vas samo molim da slušate, pošto je ovo važno, jedan deo akcija je prešao, znači ponovo u ruke privatnog vlasnika i ide se, možda će i Lasta ponuditi nove autobuse, ono što je ovde važno da mi idemo sa oštrim uslovima i da hoćemo nove autobuse i kad pogledate period godina otplate i koliko će naplaćivati i da urade sva stajališta, vidite da tu je baš onako matematika teška i da mora da bude ozbiljan partner. Ono što smo mi želeli da uradimo, i ovo je jako važno, a radi se o tih 30 miliona naplate karata, mi smo želeli, ovo je suština, i moram da se složim sa prethodnim govornicima zato što su rekli neke suštinske stvari. Kako da ljude preusmerimo na nove autobuse koji će možda imati i GPRS. Vidjet ćemo, kažu da su ti softveri skupi, mi odbijamo da učestvujemo u tome, ali pričamo o softverima ne samo o aplikaciji koja će pokazivati, nego i na stajalištima gde će pokazivati vremenski period dolaska autobusa. Znači, želeli smo da preusmerimo što je moguće više ljudi ka autobusima, ali jedan od uslova naravno je bio da to bude besplatan prevoz. I u nekom narednom periodu mi želimo da se odreknemo ih tih 30 miliona naplate i da to preuzme opština, da bude besplatan i tačan prevoz i da budu novi autobusi. I da time definitivno smanjimo pritisak na grad, na parkiranje. Moram da vam kažem da trenutno smo u ozbiljnim pregovorima da rešimo železničku stanicu, ali moram sada da napomenem, ima ovdje lekara, da je jedan od zahteva da to ide za izgradnju novog doma zdravlja, tako da vidjet ćemo šta će reći ljudi iz Direkcije za imovinu, kako ćemo rešiti. Naš neki stav je da to bude jedan parking koji će da rastereti, sada moram da kažem o parkiranju, jer imamo ogromnih problema oko parkiranja, znači da će biti mnogo jeftinija naplata, a da grad malo ozbiljnije opteretimo naplatom, pričamo o glavnoj ulici i tako dalje, ali znači mora da ponudimo alternativu. Alternativa su novi autobusi, tačno vreme i za jedno, dve, tri godine, kad malo iznesemo i ove udžbenike, da i tih 30 miliona prebacimo na budžet opštine, relaksiramo i dovedemo besplatan prevoz. I da time povećamo, jer mi već te linije plaćamo pa plaćamo. Tih 30 miliona dinara nije neki visok, veliki prihod od naplate karata. I sigurno da u nekom periodu opština bi mogla da preuzme za jednu godinu, dve, da vidimo kako bi to išlo, da preuzmemo i da uvedemo u potpunosti besplatan prevoz sa novim autobusima i tačnim vremenom polaska. Sad u ovom trenutku imamo puno problema i dešava se da nekad autobus ne dođe, da kasni, zimi, znači imamo puno problema jer su stari dotrajali autobusi, tako da kažem, pored toga što je ovo zakonska obaveza, nama treba ozbiljan partner koji će da uloži, čuli ste koliko treba da se uloži u samu neto vrednost, znači zajedno sa ulaganjem u autobuska stajališta negde, znači oko 3 miliona evra bruto. Hvala. Zahvaljujem. Jelena Miljković, izvolite.
Izvolite, gospodin Miljković. Poštovane kolege odbornici, poštovani Evanđelovčani i predsjedništvo, neću se konkretno baviti aktom, na nekoliko stavki ću obratiti pažnju. Tema prevoza jeste jako bitna za naše Evanđelovčane, pogotovo u gradskim, kako u gradskim, tako i u seoskim mesnim zajednicama. S obzirom na apele i žalbe koji su pristizale do sada nama kao odbornicima Srpske stranke Zavetnici od strane građana, prevozna sredstva jesu u lošem stanju, jeste da su u fazi raspadanja, red vožnje jeste upitan, posebno je neophodno red vožnje korigovati naspram potreba građana. I to je ono na što ja posebno hoću da apelujem. Jer meštani određenih sela, ako ne i svih seoskih mesnih zajednica, uporno imaju žalbe na red vožnje. Dakle, potreban im je učestali red vožnje, potrebno je više termina u toku dana, kako za starija lica, tako i za decu, jer svi imamo različite potrebe. Prema tome, ono što želim da apelujem kao odbornik koji ovde govori u ime građana, dakle, jeste posebno red vožnje i korekcija određenih stavki. U cilju boljeg prevoza i organizacije, odbornička grupa Srpske stranke Zavetnici će podržati... Samo saslušamo odbornicu. Pa ne mogu oni da slušaju, pošto vidim da se, ne znam, sad pije kafa ili šta, pa se šuška ovde. Hoćete ja ponavljam sad opet? Ne. A mislim, nema smisla. Dakle, u cilju bolje organizacije prevoza, sve ono što je u interesu građana, a sada jeste u interesu građana, bolji prevoz, bolji uslovi i posebno bolji red vožnje. Dakle, odbornička grupa će podržati ovu odluku, odbornička grupa Srpske stranke Zavetnici, u interesu naših Evanđelovčana. Zahvaljujem. Zahvaljujem se odbornici Miljković. Gospodin Zečić, izvolite, odbornik Zečić ima reč. Samo moram da kažem, ne znam šta je bilo smešno onima koji su bili pre na vlasti, pa se sad smeju. Ja vas molim, nemojte, molim vas, znači, samo da, nemojte. Izvolite. Gospodine Zečić, izvolite. Samo da saslušamo, izvini, Nemanja. Ja vas zaista, znači, pozdravljam da saslušam odbornike, s obzirom da je bitna tačka na dnevnom redu i ne bi da prekidam, jer ako prekidam odbornike, onda posle izgube misao i dolazim u problem. Znači, malo strpljenja, izvolite. Poštovani Evanđelovčani, kolege odbornici, mislim da je vrlo bitna odluka, takozvani predlog koncesijnog akta, gde trebamo da podržimo da bi što pre se to rešilo. Inače, svi smo svesni kakav nam je autobuski prevoz u Aranđelovcu. Slažem se sa mojim prethodnicima i gospodinom Jaredićem koji je skrenuo pažnju da moramo malo da i mi kao opštinska uprava pozabavimo se pogotovo selima, tim prevozom do sela. Tako da Srpska stranka Zavetnici će podržati ovaj akt i jedna stvar koja je vrlo bitna da, kao što je malo pre gospodin Švabić rekao, da imamo izgradnju autoputa, da će biti jedna prava stvar za naš grad i tako i autobuski prevoz. Tako da, obrađivač je malo pre rekao jednu stvar, znači da su autobusi stari preko 12 godina. Ja mislim da je to mnogo više, da mi dobijamo baš onako neke autobuse koje su već odradili svoje, a samim tim onda i dolazimo do zaključka nekog da ako su autobusi stari do 12 godina, znači da smo mi pre 12 godina, kad je gospodin Radović stupio na mesto predsednika, dobili nove autobuse. Ja se ne sećam da smo imali nove autobuse, tako da obrađivač mislim da je tu pogrešio, da autobusi su mnogo stariji od 12 godina, tako da tek ćemo pričati o tim uslovima, ali mi kao opština moramo ozbiljno da shvatimo ovo i da damo naše predloge i, kao što je gospodin Gavrilović rekao, da ti predlozi, da te stavke neke moraju da se menjaju, da imamo prostora, da možemo da ih promenimo u toku samog ugovora, tako da
Mislim da je ovo jedna dobra stvar, da moramo i ta voditi račune oko tih stajališta, da ih sklonimo malo sa puta, da vidimo gde će se putnici ukrcavati i o tome ćemo pričati na nekoj od narednih skupština gde ćemo to malo bolje pripremiti. Ovo smo dobili jutros materijal, tako da to ćemo malo bolje pripremiti i pozabaviti se tim problemom. Hvala. Zahvaljujem se odborniku Zečeviću. Ko se još javlja za reč po ovoj tački dnevnog reda? Ne, s obzirom da nemamo prijavljenih diskutanata, zaključujem raspravu po ovoj tački i pitam odbornike ko je za donošenje odluke o usvajanju predloga koncesionog akta za proveravanje obavljanja komunalne delatnosti javnog autobuskog, gradskog i prigradskog prevoza putnika na teritoriji opštine Aranđelovac, ko je za? Ja se samo konstatujem da sednici prisustvuje 33 odbornika, jer umeđu vremena su pristigla još 3 odbornika. 26 za, protiv? Nema uzdržanih? 3 uzdržana. Konstatujem da smo sa 26 glasova za i 3 uzdržana doneli odluku o usvajanju predloga koncesionog akta za poveravanje obavljanja komunalne delatnosti javnog autobuskog, gradskog i prigradskog prevoza putnika na teritoriji opštine Aranđelovac. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, to je donošenje odluke o izmenama odluke o utvrđivanju doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta. Predlagač ove odluke je opštinsko veće. Odbor za propise razmatra ovu tačku i nije imao primedbi, predloga i sugestija. Izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je Ljubiša Vuković, rukovodilac Odelenja za imovinsko-pravne odnose. Ja bih zamolio, izvolite, rukovodilac Odelenja, Ljubo Vuković, da upozna Skupštinu sa predlogom odluke. Izvolite. Izvini. Poštovani odbornici, pravni osnov za donošenje ove odluke je zakon o planiranju i izgradnji kojim je propisano da opština svojim opštim aktima uređuje vrstu zone i namenu objekata, koeficijente za obračun doprinosa, umanjenja i druge pogodnosti kod obračuna doprinosa. Cilj donošenja ove odluke je da se popune pravne praznine u prvobitnoj odluci o doprinosa i to u doprinosima i to u pravne praznine u pogledu situacija kada se obračunava doprinos kod promene namene postojećih objekata, kada se obračunava doprinos kod uklanjanja postojećih objekata i izgradnje novih objekata i kada se reguliše situacija kada se vrši promena namene kod objekata za koje po ranijim propisima plaćana naknada za uređivanje građevinskog zemljišta, a sada po zakonu o važećem planiranju i izgradnji ta naknada više ne postoji, nego se vrši obračun doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta, to po sasvim drugačijim kriterijuma. Isto tako ovom odlukom popunjavamo pravnu prazninu i kod uklanjanja postojećih objekata za koje je plaćena naknada po ranijim propisima, a sada se rade drugi objekti gde se vrši obračun doprinosa. Naknada za uređivanje građevinskog zemljišta se obračunavala na sasvim drugačiji način i mi da bismo imali i kriterijume i koeficijent prilikom obračuna doprinosa donosimo ovu odluku gde sada imamo parametar na osnovu koga ćemo vršiti obračun doprinosa za površinu objekata koje se ruši, površinu objekata novoga koji se gradi. Ova odluka ne zahteva neka dodatna finansijska sredstva iz budžetka, ali otklanja one situacije da može da dođe do oštećenja budžeta prilikom obračuna doprinosa zbog pravnih praznina u prvobitnoj odluci. Zahvaljujem se gospodinu Vukoviću. Otvaram raspravu, za reč se javio gospodin Gavrilović. Izvolite, odbornik Gavrilović ima reč. Samo da kažem nešto pre nego što vam popusti pažnja. Ako se sećate, pre nekoliko meseci sam ja ovde na Skupštini u ime narodnog poslanika doktora Zorana Zečevića i u svoje ime obećao da ćemo dosta da pripomognemo da se napoji
trafostanica koja se nalazi u industrijskoj zoni blizu mlinsko-pekarskog preduzeća. To smo mi snagom sopstvenog autoriteta uspeli da izlobiramo kod čelnih ljudi u EPS-u. Ne znači da i vi niste to, u tome nešto pomagali, ali vam samo kažem da smo mi, znači nas dvojica, to naše obećanje ispunili, bez obzira na to što smo opoziciona stranka, ono što je interes za grad, mi to radimo, predlažemo i drugim opozicionim strankama ako imaju izvesne mogućnosti, a pre svega ako imaju volje da nešto slično urade, mislim da ovo treba se pohvali. A vidim predsednik bi klijen glavom, verovatno i on možda u tome malo učestvo, ali vam kažem čisto da obavestim javnost. Da ne bude sam se javio samo zbog ovoga, da nešto kažem kratko oko ove, ovo što je Ljuba... Ja vas molim da saslušamo govornika, Ljuba, mislim možda da... Ovdje ima jedan član 13, koji kaže, ukoliko se menja... Izvolite, gospodine Švabiću. Nešto na moj račun. Upozoravam odbornike da ne dobacuju, da ne pričaju sa mesta, a kako neka izađe... Mogu da kažem koji je napor. Ne mora. Gospodine Gavrilović, izvolite. Da, upravo se vraćamo, vraćamo se na ovo. Ovo je član 13. Ukoliko se menja namena objekta, odnosno dela objekta u drugu namenu objekta, za koji je propisan veći iznos doprinosa, investitor je u obavezi da plati razliku doprinosa za drugu, u zagradi novu namenu objekta za koju je propisan veći iznos doprinosa. A stav 2 kaže, ukoliko se menja namena objekta, odnosno dela objekta u drugu namenu objekta za koju je propisan manji iznos doprinosa, investitor nema pravo na povraćaj uplaćenog doprinosa. Ovo je meni zanimljivo, ljudi, ovo nije pošteno, ali izgleda da je korisno za budžet. Pretpostavljam da ste se time rukovodili, ali možda nije pošteno. Evo, čisto da prokomentarišem malo da, ili pak se ovo odnosi na investitore, čak i privatne kuće, koliko ja, ne samo zgrada i ovih, nego svega drugog i lokala. Tako da ko je ovo shvatio... Zahvaljujem. Tumačit će na isti način kao i ja. Izvolite, ko se još javlja za reč po ovoj tački, imali prijavljenih, s obzirom da nema prijavljenih diskutanata, zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i pitam odbornike ko je za donošenje odluke o izmenama odluke o utvrđivanju doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta, kako je dato materijal, ko je za... protiv, nema uzdržanih, tri. Konstatujem da smo doneli odluku o izmenama odluku o utvrđivanju doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta sa 19 za i 3 uzdržana glasa. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, to je donošenje odluke o izmenama i dopunama odluke o raspolaganju stanovima u javnoj svojini opštine Aranđelovac, predlagač ove odluke opštinsko veće. Odbor za propise razmatra ovu tačku i nije imao primjedbi, predloga i sugestija. Ovom odlukom poveravamo poslove upravljanja stanovima u javnoj svojini opštine opštinskoj upravi, obzirom da je Skupština donela odluku o gašenju Agencije za imovinu, koja je ranije vodila ove poslove. Pa otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda i pitam odbornike ko se javlja po ovoj tački dnevnog reda. Izvolite. Gospodin Zečević, izvolite, odbornik Zečević. Izvolite. Poštovani Aranđelovčani, kolegi odbornici, pošto je ova tačka bila na odboru u kojoj sam ja bio prisutan, ja bih još jedan put zamolio gospodina Vukovića. Mi smo već više puta, dok je postojala Agencija za imovinu, tražili od njih da nam dostave kao odbornicima, odgovornim odbornicima, neki katalog, spisak stanova, parcela sa kojim raspolaže opština Aranđelovac. To i do današnjih dana nismo dobili, jer mislim da je to vrlo bitno zbog daljeg razvoja grada, zbog eventualnih dolazaka novih investitora, gdje bi mogli da vidimo koje su to lokacije, pa kao što su lokacije, na primjer, i za bazen, i za
neku sportsku halu i za bilo koje druge nika, odbornici ne znamo koje su to prvenstveno parcele sa kojima mi raspolažemo u gradu. Tako da bi zamolio, pošto imamo sada tu, čini mi se, 7-8 radnika koji su radili u agenciji, da se pozabave tim problemom i da nam u nekom bližem periodu to dostave, da bi mi mogli da vršimo dalje planove šta će se u Aranteovoj. Sad imamo, kao što je predsednik malo pre rekao, imamo problem sa lokacijom Doma zdravlja, tako da mi možda imamo i neku lokaciju koju ne znamo da je opštinska, a onda kad je bilo isto priča o lokaciji za bazen, mi isto ne znamo gde ćemo i današnje, evo, već 20 godina se priča o bazenu, mi danas ne znamo gde ćemo da sagradimo taj novi bazen. Tako da su to malo neozbiljne stvari i moramo da se pozabavimo tim stvarima, ako smo ozbiljni, da u narednom periodu znamo te lokacije i da delujemo na vreme. Hvala. Zahvaljujem se odborniku Zečeviću. Da li se još neko javlja po ovoj tački dnevnog reda? Ne, s obzirom da nema prijavljenih diskutanata, zaključujem raspravu po ovoj tački. I pitam odbornike ko je za donošenje odluke o izmenama i dopunama odluke o raspolaganju stanovima u javnoj svojini opštine Aranđelovac, kako je dato u materijalu, ko je za? Osamnaest za, protiv, nema uzdržanih, tri. Konstatujem da smo doneli odluku o izmenama i dopunama odluke o raspolaganju stanovima u javnoj svojini opštine Aranđelovac sa 18 glasova za i 3 uzdržana glasa. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, a to je donošenje odluke o davanju saglasnosti na izveštaj o radu Narodne biblioteke Sveti Sava u Aranđelovcu za 2023. godinu. Predlagač ove odluke je opštinsko veće. Odbor za društvene delatnosti je razmatrao ovu tačku i nije imao primedbi, predloga i sugestija. Napominjem da se sve tačke koje slede tiče izveštaja i planova rada za naših ustanova. Smatram da nije potrebno uvodno izlaganje, direktori su pozvani i bit će i tu su, znači na samoj sednici, tako da diskutanti mogu da postave pitanja. Naravno, ja pozivam direktore da odgovore na ta pitanja koja odbornici imaju. S obzirom da ste dobili materijal po ovoj tački dnevnog reda, otvaram raspravu i pitam odbornike da li se neko javlja za reč po ovoj tački dnevnog reda. Gospodin Jaredić, izvolite. Ajde, pa ću ja posle. Idi, pa ću ja dobiti posle. Imam neke propuštene pozive, pa se vratio. Vaš. Ok, važi, samo završi. Poštovani odbornici, uvaženo predsedništvo, poštovana direktorko Narodne biblioteke Sveti Sava u Aranđelovcu. Ja bih vas zamolio za informaciju. Vi ste od skoro direktor, relativno skoro, nakon podnošenja ostavke prethodne direktorke, pa me interesuje da li je i dalje u Narodnoj biblioteci zaposlena ćerka odbornika Radoslava Švabića, kojom preko čijih zaposlenja Srpska napredna stranka kupuje većinu u opštini Aranđelovac. Ako je zaposlena, na kojim radnim mestima radi i kolika je korist od njenog radnog angažmana. Po kom osnovu je zaposlena ugovor i privremenim i povremenim poslovima, možda ja grešim dušu, možda žena kvalitetno i stručno obavlja svoj posao i neophodna vam je za rad, onda da predložim i da je primite, je li za stalno? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, naravno znam da vi niste nju primili na posao. Možete li nam dati informaciju o gospođi Marini Blagojević, koja je takođe ranije radila po istom osnovu zarad sakupljanja političkih poena Srpske napredne stranke. Gospodin Jaredić, ja vas molim. Šta me upozoravate, predsedniče? Zašto me upozoravate? Ja ću ovde na svakom, ovde ima i odbornika koji su radili, i govorit ću o svakome pojedinačno. Ne zanima me koji iz koje stranke. Da li građani Aranđelovca svojim novcem iz budžeta treba plaćaju... Srpsku naprednu stranku, njihova većina ovde. Malo vam je što uzimate ovako, nego još i zapošljavate. Ja vas, direktorka, molim da mi date odgovore na ova pitanja i postavljam vama pitanje. Ukoliko budete imali pritisaka da vi takođe zapošljavate i činite krivično dela, znate, bit ćete saučesnik u tome, da li imate namjeru da u tome učestvujete? I predsedniče, za vas informacije, možda to ne znate, a trebalo bi da znate,
Ne postoji preduzeće u kojima vlada Socijalistička partija Srbije koja ima svoje direktore, u kojima se ove stvari dešavaju. Hvala vam. Zahvaljujem se. Ko se još javlja po ovoj tački dnevnog reda? Nema prijavljenih više. Zaključujem raspravu s obzirom da će direktor kada... Direktorka tu, ne vidim. Izvolite, direktorka biblioteke na posebna pitanja odbornika. Izvolite. Dobar dan, poštovani odbornici i odbornice. Evo, odgovorit ću vam na prvo pitanje. Marija Švabić nije zaposlena više u Narodnoj biblioteci od 31.12. Što se tiče Marine Blagojević, ona je angažovana na privremenim i povremenim poslovima. Nama zakon daje tu mogućnost, ako nemamo u okviru svoje sistematizacije predviđeno radno mesto, da možemo angažovati osobu na privremenim i povremenim poslovima, tako da je ona angažovana kod nas. Hvala. Zahvaljujem se Katarini Marinković. Predsednik opštine se javio, samo smo zaključujemo raspravu s obzirom da je... Poštovani odbornici, dame i gospodo, nekada su stvari manje komplikovane, nekada više. 2010. Srpska napredna stranka je pobedila na lokalnim izborima i vi ste upravo ovde odgovorili samo malo na drugačiji način kako ste napravili većinu. Tada, 2010. vi ste napravili nelegitimnu većinu, legalnu, tako što ste uzeli nekoliko naših odbornika. A hoćete da vas podsjetim pre toga kako je pravljena većina? Od drugih odbornika, vaših i tako dalje. Hoćete dva puta da vam, znači vodimo 2-1 ako smo toliko loši. A nismo loši. Nismo loši jer mi tako većinu nismo pravili. Nego smo pobedili na izborima i imali većinu. Sarađujemo jednostavno sa svima, postoje fair i korektni odnosi, ali ne znam odakle da baš to kažete kad ste vi na taj način napravili većinu i tako vladali 2 godine. 2 godine ljudi su vladali, a izgubili na izborima tako što su nam uzeli odbornike. A znate kako su nam... A znate kako su nam... Za vas koji ne znate kako su nam uzeli odbornike. Ne, ja sam rekao... Ja sam pitao u skladu sa planom izveštaja, o tome sam govorio... Ja vas molim, znači, da privedemo... I obraća se, znači, molim vas da ovo spreče. Opomenuo sam predsednik opštine, predsednik, ja vas molim... Znači, hvala što ste me opomenuli, a i te kako ima veze sa onim, znači, što ste vi govorili i vi dobro znate da ima veze. Zahvaljujem se. Hvala što ste me opomenuli, a i te kako ima veze sa onim što ste govorili. Žao mi je što je odgovor za vas tako bolan, ali jednostavno setite se toga. Ja vas, dve godine to treba. Znači, zahvaljujem se. Zaključujemo raspravu i stavljam na glasanje, znači, odluku o davanju saglasnosti na izveštaj o radu Narodne biblioteke Sveti Sava Vranje za 2023. godinu. Pitam odbornike ko je za. Samo ja se izvinjam, evo sekretar da dođe, s obzirom da je, evo, moment, samo. Izvinjam se, sekretar, znači, ko je za? Devetne za, protiv, jedan uzdržan, dva. Konstatujem da smo usvojili odluku o davanju saglasnosti na izveštaj o radu Narodne biblioteke Sveti Sava u Aranđelovcu za 2023. godinu sa 19 glasova za, jednim protiv i dva uzdržana. Prelazimo na 5. tačku dnevnog reda, to je donošenje odluke o davanju saglasnosti na plan rada Narodne biblioteke Sveti Sava u Aranđelovcu za 2024. godinu. Predlagač ove odluke je opštinsko veće. Odbor za društvene delatnosti razmatra ovu tačku i nije imao primedbi, predloga i sugestija. Otvaram raspravu po ovoj tački. Pitam odbornike da li se neko javlja za reč po ovoj tački dnevnog reda. Ne, s obzirom... Aha, izvolite, gospodin
Ognjen Zečević. Izvolite, odborniče. Uvaženi gospodine predsjedniče Skupštine, upravo ste trebali da promenite praksu funkcionisanja ove Skupštine i da omogućite prisutnim direktorima da izađu, s obzirom da je na dnevnom redu su bitne teme za ta preduzeća i ustanove kao što su planovi rada za buduću godinu, da ti direktori koji su prisutni ovde izađu da iznesu svoj plan, šta oni to planiraju, ili je svrha da se to samo izglasa i da mi kažemo radimo od godine do godine potpuno isto. U tom smislu mi ne treba da obesmišljavamo ovu Skupštinu, o tome sam govorio na Odboru za društvene delatnosti, da vam prenesu tu poruku, gde mi faktički u potpunosti obesmišljavamo sve ovo što radimo. Kako? Znači, mi u maju mesecu usvajamo planove rada javnih ustanova i preduzeća za 2024. godinu. Pa se ovde postavlja pitanje koja je svrha usvajanja tih planova. Predlog Srpske stranke Zavetnici je bio i sada je da se krajem prethodne godine, odmah po usvajanju budžeta, usvajaju planovi rada za narednu godinu, a izveštaj rada mogu da se usvajaju i sad, to nije sporno. Znači, mi usvajamo sad prvo izveštaj pa plan. Mi još uvek nismo usvojili, nije čak ni na dnevnom redu, usvajanje određenih planova za druga preduzeća i ustanove. Pa mi imamo sad ovde, recimo, konkretno slučaj, ajte, kad je već na dnevnom redu smotra Merimer i Zvuci, tu nije neki preveliki problem, s obzirom da oni samo dva meseca rade. Ili, ajde, kažemo, tri. Pa oni još nisu ništa ni počeli da rade, pretpostavljam, što sam mogao i da se uverim kad sam bio juče u parku. Pa bi to upravo i bila suština mog pitanja direktorki. Da li je... Ja se izvinjam, ali plan je biblioteka. Zar niste glasali objedinjeno? Ne, sad je plan rada biblioteka. Ok, shvatio sam da glasate objedinjeno, ništa, onda ću se javiti po sledećoj tački. Izvinjavam se. Dobro, ja stavljam na glasanje, znači, odluka... A, izvinjavam se, Slobodan Jaredić. Izvolite. Ajde da se čujemo, molim vas. Tema je plan rada Narodne biblioteke za 2024. godinu. Nažalost, ja se izvinjavam, ali morat ću da vrlo kratko odgovorim predsedniku opštine. Kada se obraća vama, i ako misli na mene lično, 2010. godine sam živeo u Beogradu, nisam bio u Aranđelovcu, nisam učestvovao u vlasti u Aranđelovcu, nisam bio odbornik u Aranđelovcu, nisam bio član političke stranke u Aranđelovcu. Pa ako govori vama misleći na mene, onda je pogrešio. Ako govori vama misleći na neke druge, ja bih ga zamolio da sledeći put kada se obraća, kaže na koga misli. Time dovodi u zabludu. Verovatno, pretpostavljam da kolege odbornici znaju da ja nisam bio tu, ali možda građani u Aranđelovcu koji gledaju ovaj televizijski prenos ne znaju. Kada pričamo o planovima rada, ovo se odnosi za sve ustanove i planove rada. Kakav plan rada može da vam da direktor koji je postavljen na VD rešenje? Svaki direktor je postavljen po VD rešenju. Nijedan direktor u ovom gradu nije postavljen na osnovu toga što je dao svoj plan rada, viziju za naredne 4 godine, po etapama kako će njegov plan da se razvija, da se o tome diskutovala prvo neka nadležna komisija, da je nakon toga o tome odlučivala Skupština opštine i da nakon toga svake godine mi možemo da pratimo realizaciju i da vidimo na koji način direktor ispunjava ono što je obećao i ukoliko postoji potreba za time da mu mandat skratimo ili da direktora dodatno nagradimo određenim bonusom ukoliko pokaže dobre rezultate u radu. Nažalost, u našoj opštini svi direktori su aparčici postavljeni od strane Srpske napredne stranke, ucenjeni ugovorima o privremenim i povremenim poslovima i upravo zbog toga, kao što su tako ucenjeni, moraju da slušaju naloge iz Srpske napredne stranke. Ne iz opštine Aranđelovac, ne u interesu Aranđelovčana, nego u interesu Srpske napredne stranke.
Zbog toga se neki zapošljavaju na određeno, na privremene, povremene poslove, bez ikakve potrebe, bez obaveze da se dolazi na posao. Za takve ljude nije njih prethodna tačka dnevnog reda ne interesuje kada je javni prevoz u Aranđelovcu, pošto ga oni za dolazak i odlazak na posao ne koriste, ali plata svakog meseca stiže. Upravo govorimo o planovima, tako da planovi su samo čista jedna formalnost koja služi da se ovde izglasa, da se zadovolji zakonska obaveza, a inače sve se radi po ličnom ćeifu i hiru predsednika Srpske napredne stranke u Aranđelovcu. Hvala vam. Hvala. Zaključujem raspravu i stavljam 5.6. današnjeg dnevnog reda, plan Biblioteki Sveti Sava, odluku o planu rada. Pitam odbornike ko je za. Osamnest protiv, nema uzdržanih, nema. Izglasali smo plan rada za biblioteku Sveti Sava u Aranđelovcu sa 18 glasova za. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, a to je donošenje odluke o davanju saglasnosti na izveštaj o radu smotre umetnosti Mermer i Zvuci za 2023. godinu. Otvaram raspravu po ovoj tački. Izvolite, Slobodan Jaredić. Ne, pa niste bili, nije bilo. Izvolite, Slobodane, vi izađite. Ne, izađite vi. Odgovorila je na pitanje, koliko sam čula, ja sam bila odsutna, ali tu su da možete postaviti pitanja. Tako je bilo i za biblioteku. Isto. Ja. Da, izvolite. Prvo je tačka izveštaj o radu. Tako je. Za... Da, smotru Mermerizovci, naravno. Ukupni, prvo počeći od finansijskog izveštaja, gde vidimo da je 15 miliona dinara ukupni troškovi, a od toga su, trećina troškova je za zaposlene. Iskreno da budem, uvek sam podržavao, to je jedna od manifestacija na koju Aranđelovčani trebaju da budu ponosni. I lično sam uvek podržavao i rad svakog direktora i znam sa kakvim se problemima suočavaju u svom radu, sa kakvim ograničenjima i tome slično. Međutim, za prošlu sezonu smotre Mermer i Zvuci, to je moje lično mišljenje, u razgovoru sa mnogim Aranđelovčanima sam čuo isto, da je bila najlošija u poslednjih ne znam koliko sezona. Neinteresantna, nedovoljno promovisana, bez adekvatne posete. I prilikom izveštaja finansijskog, ja sam pomenuo da je trećina otišla na plate zaposlenih, a ovde nigde nisam video kao posebnu stavku izdvojenu promociju, marketingu, uopšte smotre Mermer i Zvuci. Vidim da postoje određena konta, 26.400 dinara, televizija Sunce i Šumadija, stručne usluge, ali te stručne usluge su ugovori o delu Srpska Nova godina, kritičar, istoričar i tako dalje. Ne vidim nigde koliko smo novca uložili u promociju naše smotre Mermer i Zvuci, da bi joj dali na značaju, da bi privukli veći broj posetilaca, time bi i opština Aranđelovac više prihodovala od turizma, od smeštaja i privatni, i vlasnici smeštajnih kapaciteta, privatni ugostitelji, javna preduzeća, hoteli i tako dalje. A ovo pominjem zbog toga što sam video da u planu, što je sledeća tačka dnevnog reda, planu rada smotre Mermer i Zvuci, vidim da je predviđeno milion dinara, je li tako beše, jeste, promocija van opštine Aranđelovac, bilbordi i flajeri, reklame i tako dalje. Pa sad pitam direktorku da li je
ovo od ove godine, u sledeće, kako je navedeno u planu, da ćemo od ove godine malo agresivnije nastupiti na tom tržištu, marketinški, i zbog čega to nismo radili u prethodnim godini, odnosno u prethodnim godinama, iako smo radili, zbog čega to ne vidimo u ovom izveštaju, da bi znali. U svakom slučaju, ukoliko ranije nismo radili, imamo nameru sada da radimo, ja sam za to, podržavam takav jedan pristup. I ja sam više puta i u ličnim razgovorima sa direktorkom i javno ovde pred vama u skupštinskoj govornici, na skupštinskoj govornici pominjao da je neophodno veća promocija smotre umetnosti Mermer i Zuci. Naravno, kao i kod ostalih javnih preduzeća i ustanova, i ovde direktorka povede rešenju i ona nema mogućnost da samostalno donosi odluke i da radi, nego jednostavno mora da sluša šta kaže Mikica Milojević, predsednik SNS-a, i da ispunjava zahteve jedne partije od dve za sada koje su na vlasti, u stvari dve liste. Zbog toga, direktorka, imam i za vas jedno pitanje. Kod vas je bio zaposlen Dejan Jovanović, ovde je kod nas kolega, naš odbornik, sedi sa nama, izabran na listi zajedno sa mnom. Zaposlen je na smotri Mermer i Zvuci, to je generisalo određene troškove za njegovu platu. Ja vas pitam, zbog čega ste njega zaposlili, kakav je doprinos dao i ukoliko je dao određeni doprinos, zbog čega ga niste zadržali dalje na poslu, zbog čega čovjek više ne radi kod vas? Da li je istina, kao što se priča, da je Dejan Jovanović zaposlen zbog toga što je činio određene usluge za Srpsku naprednu stranku? Iako je izabran na opozicijne listi, to nema nikakve veze. Je li tako, Dunja? Sad će još neki drugi da učine usluge za Srpsku naprednu stranku. Rekli ste u minuti. Pa vidjet ćemo kad budu učinili. Dok ne učine, mi nećemo ništa da kažemo, je li tako? Pošteno je. Ajde. Nasleđenom, vi me nikada izabrali niste. Ne, pa smenili ste. Jeste, u junu, prvog. Predsedniče, molim vas. Prva smena bio sam ja, ali dobro, ja sam to i zaslužio, se ponosim time. Pa naravno, se ponosim time što nisam kooperativan sa lopovima. Ponosim sam time što nisam kooperativan sa kriminalcima. Ajde da se vratimo na dnevni red. Nemojte. Pa, ja radiću, rekli ste, recite da ne dobacuju. Pa rekla sam. Još jednom vas, opet vraćam se na temu, i pitan direktorku da nam objasni zaposlenje, a zatim otkaz ugovora o radu gospodina Dejana Jovanovića. Hvala vam. Hvala vama, ne više. Dejan, sekretaru, ko se javio? Posle. Vi hoćete repliku, izvolite. Ima pravo na repliku, gospođo Vlajić, replika od 3 minuta. Malo. Poštovani predsedavajući, kolegi odbornici, dragi sugrađane. Izvestan doprinos potencijalno sam mogao dati, ne izvestan, nego veliki doprinos gospodine Jarediću. Na nekim od tih događajima ste bili prisutni vi sa suprugom u Beogradu, tako da ste upoznati sa mojim radom. Ako niste, ja ću vam to, neću koristiti govornicu da vam objasnim. Tako da je moglo da se da doprinos, i to veliki doprinos. Nisam stigao da ga dam, zato što sam od strane vas i vama sličnih dolazio do ogromnih prozivki, nesuglastica i svega ostalog. Ako niste upoznati s mojim radom, ja ću vam dati svoj CV. Bili ste, kažem, u pozorištu na Terazijama na jednom od mojih dodela. Moja dodela je na mnogo višem nivou nego u ovom trenutku što je smotra Mermer i Zvuci. Bilo je dosta medija, dosta poznatih ličnosti, što ćete se složiti sa mnom. Zato sam sada na birovu nezaposlen. Ja i moja supruga diplomirani politikolog, verovatno nema posla ni za nju ni za mene, ali ja mogu da čistim lišće, sneg, nije nikakav problem, ne libim se, i to kad kažu, to je častan i pošten posao. Ne znam šta tu ima sporno i šta nije jasno tu u celoj toj priči. Dugo nisam u tome i ja sam se onda sklonio i sad sam ja nezaposlen i ja sam sad prava opozicija. Znači, ne znam kako bi vi to sad nazvali šta, pošto sad ja morao da kažem hvala, neću doprineti, neću pomoći savetima
vezama, kontaktima, to je moglo da se organizuje neko kulturno veče, moglo da se organizuje neki koncert po mnogo boljim finansijskim uslovima, možda i besplatno neka tribina, ali ja to nisam bio u prilici da izlazim. Vama je to smetalo, ja sam ispoštovao to, evo sada ću videti šta ćete vi ponuditi, evo za ovu sezonu možete ponuditi vi nešto, pomoći Katarini, znamo kakvim uslovima rade, sredstva koje nemaju na godišnjem nivou ne mogu da zadovolje dva normalna programa u smotri. Oni treba da rade 60 dana svako veče da imaju program. To nije u stanju sa tim novcem koji oni imaju, to jedino da je David Copperfield. A to možda vi možete, evo ja ne mogu i ja sam se zato povukao, zato što sam verovatno nisam stručan i toliko ne mogu doprineti, da ne bi Katarina odgovarala, ja ću odgovoriti u svoje ime, pošto sam punoletan i znam da pričam i znam zašto sam radio i kad sam radio sam rekao šta sam radio, ne znam da li još ima neko pitanje da vam odgovorim. Hvala. Hvala. Milanka Vlajić, pa Nadežda Preković. Poštovane kolege odbornici, poštovani građani opštine Aranđelovac, poštovani predsedniče, poštovano predsedništvo, stvarno nisam imala nameru da izlazim za govornicu, ali slušajući, ja ne znam, možda ja i ove kolege odbornici srećemo i družimo se sa drugom vrstom ljudi. Ja, Aranđelovčani, pogotovo ljudi iz moje generacije, su zadovoljni s motorom Mermer i Zvuci i vrlo hvale direktorku. Drugo, sa budžetom koji ona raspolaže, ona fantastično radi. I ja ne znam da li samo zato što smo u opoziciji, mi treba da kritikujemo i što valja i što ne valja, ili da hvalimo ako smo u vladajućoj stranci. Ja lično srećem ljude, Aranđelovčane, pogotovo penzionere, koji hvale smotru Mermer i Zvuci. Toliko od mene. Hvala. Nadežda Preković, izvolite. Poštovano predsedništvo, kolege odbornici i sugrađani, moram da kažem da je sramota da izveštaj o radu, kao i plan o radu smotre Mermer i Zvuci, bude ispisan na 5 listova, 4 formata, od koga je velika većina popunjena tabelama. Nekada je smotra bila međunarodno priznata i poznata manifestacija, grad je vrveo od turista, umetnika, naši sugrađani su se radovali tim letnjim danima, svi su pričali o događajima koji su organizovani povodom održavanja ove smotre. Sadašnja vlast je godinama unazad radila na tome da uruši ovu manifestaciju, dokaz za to su ovakvi izveštaji i planovi smotre. Skroman je izveštaj, još skromniji plan, moram reći i skromna i budžetska sredstva koja se izdvajaju za kulturu u našem gradu. Ova vlast smatra, kako smotra traje par meseci, pa po njihovom mišljenju ne treba ni joj poklanjati previše pažnje, niti novca. Međutim, zaposleni primaju plate tokom cele godine, pa se od njih očekuje da pripremaju i program tokom cele godine. Ja apelujem na direktorku smotre da se više angažuje, da se više informiše o tome na koji se način ranije organizovala smotra, kako bi ova manifestacija vratila svoj renome. U svakom slučaju, potrebna je veći angažman i na promociji, kao što je jedan od mojih prethodnika rekao. Međutim, da bi se radila promocija, potrebno je ponuditi i sadržaj. Primate plate tokom cele godine, stoga građani od vas očekuju da cele godine i radite i to je ono što građani očekuju da vide tokom letnjih meseci u našem gradu. Hvala, odbornice. Da li se još neko javlja za reč? Dušan? Predsedniče, izvolite. Ok, predsedniče, vi? Još znam. Jeste se javili? Izvolite. Izveštaj o radu, tako je, to je to, pa glasamo, pa onda ide plan rada i rasprava. Nije. Izvolite. Smotra je manifestacija Mermer i Zvuci, kako kaže, znači, jedna ovako, moram da kažem, specifična, prepoznatljiva manifestacija u staroj Jugoslavi bila, znači sada u Srbiji, ranije ona bila delom veći delom finansirana od Republike. I
ima izuzetno profilisanu publiku i ja se slažem da, i to je nešto što nema svaka lokalna samouprava. Znači, mi imamo izuzetno profilisanu publiku koja posećuje različite manifestacije, kad je u pitanju i klasična muzika i tako dalje, razne predstave, i mi smo uvećali jednim delom budžet za ovu godinu, ali svakako u narednom periodu treba značajno uvećavati budžet onoliko koliko to budemo mogli kad su u pitanju programi i kako bi ona trajala, jel tako, celo leto, zaista ona treba da bude što više zastupljene, znači razne predstave. Što se tiče skulpture od kamena, samo da vam kažem da smo imali ogromne zahteve, ali i ogromne probleme da su tražili naše skulpture, da smo imali zahtev da jedna skulptura ide u Novi Sad od umetnika koji je preminuo, koji je želeo da ona baš bude, i da ide u centar Novog Sada, a ona inače, taj preminuli umetnik je našao njeno mesto baš u našem parku i tako dalje. To su bili ozbiljni zahtevi i grada i ministarstva i saradnje i tako dalje. Znači, nije, to je jedna stvarno ovako, mora da kažem, komplikovana stvar, da želimo na svaki način da zadržimo sve ono što je vredno, da sačuvamo od nekih izlaganja. Znate da je bilo u prošlosti s tim problema, jednostavno, kažem, važno je ulagati što više u program i čuvati profilisanu publiku. Ali moram da vam napomenem jednu stvar koju ste možda zaboravili, prebegnuli sa uma kada ste kritikovali smotru. Jednu važnu stvar koje se mnogi ne sećaju i koje je možda moje najneprijatnije iskustvo sa smotrom. To je najneprijatnije iskustvo koje sam ja doživeo kada sam bio na otvaranju smotre. Da li je to bilo 10. godine? 10. ili 11. 11. možda, čini mi se. Bio je jedan ministar kulture koji je otvarao smotru. Bio je taj ministar i u Orašcu. A se sećate iz koje stranke taj ministar? To je bio jedini čovek, jedini ministar kome su zviždali. I svaki put kada bih otvarao smotru, a to je bilo 7-8 puta, ja bih se setio tog ministra i te stranke. Ta profilisana publika naša koju mi imamo i koju moramo da negujemo su zviždali to ministru. A vi dobro znate, jer bilo bi sramota da se ne sećate kom ministru su tada zviždali. 2011. i tako dalje. I u Orašcu i na smotri. Eto, dešavalo se i takve stvari. I to je tada u tom trenutku najbolje govorilo o svemu. A vi se setite. Da vas podsjetim, imao je bradu taj ministar. Pa kažete kako se zove, znamo. Ovo u redu, hvala. Zaključujem raspravu. Stavljamo izveštaj o radu smotre umetnost Mermer i zvuci. Ko je za? Slobodan Jaredić je postavio pitanje, je li tako? Direktorka? Pa može i u sledeći tački. Dobro, izvolite. Nema problema. Izvinjavam se. Ja sam rekla i prošli put, ja ne mogu ni jednog personalno da nateram da izađe ispred ove govornice i da odgovori na pitanje. Pa, tako da, izvolite. Poštovani odbornici i odbornice, dobar dan. Evo ja ću prvo odgovoriti gospodinu Jaradiću na pitanje u vezi sa zaposlenjem Dejana Jovanovića. Mislim da je to bilo prvo pitanje, mada Dejan je već i sam rekao, on jeste jedno vreme radio u smotri i to na osnovu kvalifikacije koje je imao s obzirom na dugogodišnji rad u kulturi i umetnosti. Mi, nažalost, nismo uspeli da iskoristimo sve njegove kapacitete kao menadžera u kulturi i umetnosti, ali smo iskoristili njegovu diplomu građevinskog inženjera prilikom rekonstrukcije jednog dela prostora kojim upravlja smotra Mermer i zvuci. On više nije zaposlen, na njegov zahtev, njegov ugovor nije ponovo potpisan.
Što se tiče marketinga, odbornica Nada i gospodin Jaredić su to pomenuli, ja mislim da to jeste najveći problem, smotra Mermir i Zvuci. Mogu vam reći da smo mi pre nekoliko dana bili u Užicu, koja je ovogodišnja srpska prestonica kulture, i kada su nam pomenuli koji će program biti ove godine, mi smo negde bili ponosni na to što smo mi taj program imali već na smotri pre 3 godine. Tako da naš program nije loš, on je čak i veoma dobar, imamo odličan program, bar se tako kotira u Srbiji, eto, jedna predstavnica kulture je angažovala iste umetnike koje inače angažujemo i mi, ali marketing jeste ono čime bi trebala smotra Mermer i Zvuci, odnosno mi kao opština Aranđelovac, da se malo pozabavimo. Nemamo dovoljno sredstava za marketing, pa recimo prošle godine smo imali gostovanje u emisijama koje su bile potpuno besplatno, ništa od toga nije plaćeno. Recimo dnevnik RTS-a je otvoren prilogom o otvaranju smotre Mermer i Zvuci, to nije mala stvar, odnosno to se događa svake godine, ali marketing u vidu bilborda koje mi pominjemo, tražimo, to su recimo neki plakati, bilbordi koji bi se našli na značajnim mestima u Beogradu, bi zaista doprinali da dosta više ljudi dođe do informacija o samom radu i programu smotre. I moram vam reći da to tako vam izgleda, jer vi vidite samo jedan deo našeg rada, to je jul i avgust mesec, tada se održava taj scenski program i on je uvek najzanimljiviji za posetioce, ali mi smo ustanova kulture i mi ne radimo samo ta 2 meseca i prosto je nemoguće, kao recimo jedan exit u Novom Sadu, da se za tih mesec dana i pripremi program i realizuje, tako da pripreme za juli, avgust mesec, samo za scenski program su počele u decembru mesecu 2023. godine. U ovom momentu mi imamo umetnika koji završava svoju skulpturu, a u nedelju gospodin Zečević je pomenuo, ali nema veze, vi ćete se verovatno sad vratiti na to. Čak i u nedelju smo radili jer smo imali fotografisanje keramičkih skulptura jedne umetnice, tu smo imali profesionalnog fotografa, dizajnerku i umetnicu koja je izvodila skulpture sa sveta keramike. Tako da naš posao nije baš sve ono što se vidi, nije to samo jul i avgust mesec. Mi svakako primamo platu kao i muzej, Narodna biblioteka i Centar za kulturu svakog meseca, ali svakog meseca i radimo. A vi jednostavno samo vidite taj scenski program, u međuvremenu se dešava još mnogo toga. Ja mislim da sam odgovorila na sve od ovih pitanja. Ako ima još nešto, ja ću biti blizu. Vi ste tu, s obzirom da je na redu plan rada. Evo ja bih, znači, pošto je moja zamjenica zaključila raspravu, stavio na glasanje izveštaj o radu. Ko je za izveštaj o radu smotre umetnosti Mermer i Zvuci za 2023. godine? Ko je za? 18 za, protiv? 1 uzdržanih? 3. Konstatujem da smo usvojili izveštaj o radu smotre umetnosti Mermer i Zvuci za 2023. godinu. Sa 18 glasova za, 1 protiv i 3 uzdržana. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda, to je donošenje odluke o davanju, saglasnosti na plan rada smotre umetnosti Mermer i Zvuci za 2024. godinu. Predlagač ove odluke je opštinsko veće. Odbor za društvene delatnosti je razmatrao ovu tačku i nije imao primedbi, predloga i sugestija. Otvaram raspravu. Moram da kažem da, evo, gospodin Jaredić se javio, samo me, Dušan Gavrilović. Ne, izvolite, reče mi da se, izvolite. Primedba gospodina Ognjena Zrečevića je na mestu i o tome smo razgovarali na odborničkim grupama. Ja prihvatam ideje odgovornosti kao predsednik Skupštine, ali svakako u sledećoj godini, znači najkasnije do 15. februara, treba usvojiti planove rada za tekuću godinu. Jesu oni usklađeni sa, izvinjavam se, gospodine Gavrilović, sa budžetom koji je kreiran krajem decembra, ali imaće, znači, mogućnost tih mesec i po dana da usvoje i da se to nađe pred odbornicima. Tako da iz tih razloga danas nismo imali ta uvodna izlaganja, ali svakako ako žele direktori mogu i da se javi. Zahvaljujem. Izvolite. Hvala. Da podsjetim samo odbornika i javnost. Prethodni put kad smo usvajali planove i javnih preduzeća naših ustanova, bilo je u nekom poodmaklom dobu godine. Ovo je sad nešto malo bolje, ako to može nekako da se pohvali, ali mislim da ne može. Vidite ovako, i ovo sad direktno stavljam na dušu
predsedniku Skupštine i zamenici predsednika Skupštine kao i sekretar. I na izvestan način i svima nam. Jer mi smo, Skupština opštine je osnivač javnih preduzeća i javnih ustanova. Prema tome, direktno je nadređena, znači, upravnom odboru, nadzornom odboru, direktorima i ostalim. Direktno. Prema tome, izveštaj o radu za prethodnu godinu i tako može da se usvaja danas. Ali plan, to bi isto bilo, gospodine Deso, kad bi mi trošili budžetska sredstva, a ne usvojimo budžet u prethodne godine. Ovo je ista stvar, ovo je paralela. Prema tome, 6 meseci, ovo se sad odnosi na sve ostale ustanove, možda više nego na smotru, pošto ona čak i nema neki po nama još uvek ozbiljnih aktivnosti, nego vrši pripreme. Znači, ne vrši plaćanje, nema transakcije. Ne odnosi se, nego generalno se odnosi na sve. Prema tome, pošto mi sad nemamo ugrađeni mehanizam, kako ćemo da dođemo do toga? Može predsednik Skupštine, sad je ovde predsedavajući, ne zovem ga predsednika, ali u principu je on predsednik Skupštine, može snagu sopstvenog autoriteta da uradi ovako, ili zamenica predsednika Skupštine, mogla bi i ona, ona je možda i tu veštija u tome, a više ima vremena. Da natera, znači, upravne odbore, nadzorne odbore i direktore javnih preduzeća i ustanova, da plan rada najkasnije početkom januara bude ovde izložen na Skupštini. Ako vi to ne možete, onda moramo mi time da se bojati. Znači, imamo i mi, jer pazi, Skupština je kao osnivač. To znači da sam i ja delimičan krivac, iako nisam u vlasti. I mnogi drugi. Jer generalno je osnivač Skupština, nije Nikola Bradović. Primetba koju ste na mestu, to sam i rekao malo pre vaše izlaganje. Dobro, ali ne možemo da pomeramo polako, ti si onda obećao, rekao si izbori su bili, pa si obećao, pomerit ćemo za malo. Za 2 meseca. Pa ako na sledeće godine budemo pomerili još mesec dana, opet ćemo doći u dosnju. Nećemo tako raditi. Znači, za sledeću godinu, u januaru mesecu, izveštaj o radu ide posle, može da ide i posle plana. Ide prvo plan. To je razlika, ne obrnuto. Jer mi njega, to je već izvršeno, možemo komentarišemo i ne možemo tu ništa da izmenimo. Ali u plan možemo. Prema tome, obećao je predsedavajući da će to, znači, da napravi neki ili komisiju ili grupu ili mehanizam ili na bazi sopstvenog autoriteta će to odraditi. To je jedna stvar. Sledeće, ovo moramo isto, a mi ćemo vam tu pomoći ako treba, možemo i ovih dana s time pozabavimo, pošto imamo i naredne izveštaje o radu još nekoliko preduzeća javnih ustanova i njihove planove. Ne mogu oni ovde, svi se ovi izveštaji i planovi, aj manje više izveštaji su slični, ali planovi se dobrano razlikuju kod svih. Ne suštinski, nego sadržajno, a mi treba njima da propišemo, oni treba ovde nama daju podatke koje nas zanimaju. Evo sad ću vam kažem, recimo daću ovde sad jedan primjer. Ovde recimo nemamo, mislim, ima to negde u budžetu, možemo i to nađemo negde, ali ovde u ovom planu nema, na primjer, koliki su ukupni rashodi za godinu dana, za 2024. Smotra. A nema niko drugih. Sad ovo izveštaj o radu ima o potrošenim sredstvima, a ovde nema o planiranim sredstvima. Koliko je ukupno, nego ima neki iznos, sad znam, 10-11 miliona, ali nema, nije uključeno sve. Prema tome, mi njima moramo svima da propišemo obrazac za Skupštinu. Ovo je možda negde za knjigovodstvo mogli da predaju sve i svašta. Mi njima ćemo da propišemo svima kakav će da bude obrazac, pošto smo direktno po načelu subordinacije njima nadređeni. Kakav će i ono što nas ovde zanima, da to oni napišu. Ne može da pišu oni šta god im padne na pamet. Mislim, za Skupštinu. Mogu oni da pišu i da daju negde na drugo mesto. Tako vam kažem, to stavljam na dušu, pre svega predsedniku Skupštine u ovom času predsedavajućem ove sednice. E sad, što se tiče same smotre mirovne rezolucije, da kažem nešto i o tome. Ja mislim da su sve te manifestacije u principu slabo posećene. Ne mislim to, nego to tvrdim. Prilično su slabo posećene. Sad treba vidimo šta je tu, zbog čega je to tako.
Nekada je bilo malo drugačiji narod i to išao da gleda, nije imao ni ove Twittera, ni mobilne telefone, ni mnogo programa na televiziji. Vjerojatno je i to jedan od razloga gdje su meštani kad se nešto dešava. Nije ni tad bilo nekog marketinga, nije bilo, nego se sazna to da to ima nešto pa se ide. Pa je bila mnogo veća posjećenost čak i od naših građana. Ali tu je, recimo, mi sad kad bi imali dnevno ovdje 2000 turista preko leta, koje nažalost nemamo. Velika većina ubija slobodno vrijeme i bude tu negdje po parku i vjerojatno bi bila na tim manifestacijama. Ovako, ako se sjećate ono kad smo imali onaj, da kažem, blagi incident sa direktorkom i sa izvesnim gostom, bilo je samo devet posjetilaca. Da nismo mi došli, bilo bi samo devet i dva kamermana. A pazi, ja dolazi poznati pisac. Znači, hoću kažem ovo vrlo dobro namjerno. Neka direktorka razmisli malo da li je sad to pametno, ne kažem ja sad što je on. Ali pazi, ako niko nije došao da, od njegovih kolega, ako nije, a tamo je kriterijum, koliko sam ja to uspio da vidim, onaj ko dobije Ninovu nagradu, da ga dovede. Pa ne moraš da ga dovedeš, zbog čega to radiš? Dovedi nekog pisa koga će da gledaju, da slušaju, da dođu ljudi. Šta bi bilo? Ja mislim da bi oni napustili i da mi nismo došli kad bi vidio da je devet gledalaca. Mislim, nije u redu. A pazi, dobitnik Ninove nagrade, poznati pisac, tako vam. Ovo je sad prije dobra nam. Ja nemam sad trenutno nemam rješenje. Mislim, jasno mi je da bi imali mi možda i po 500, po 1000 posjetilaca da imamo turiste. Jer oni bi, pošto su slobodni, tu su po parku, vjerojatno bi oni bili. To je možda bilo tada u to vrijeme o kojem ja pričam i više. Ali je očigledno da, pošto turista nema to ko da gleda, a ne idu ni naši građani. Ali ja mislim da nije u tome poenta što mi što mi to nismo objavili, nego ne znam šta je, moram da vidimo šta je u pitanju. Jer stvarno malo je degute da dođe neka ozbiljna grupa ili ozbiljna pisac ili pesnik i šta je znam i da bude malo ljudi. Stvarno nije, vređamo i njega. Ili da idemo, ili ako, i protiv sve toga da mi ovdje uvećavamo budžet. Jedino ako ćete da uvećavamo budžet, pa da plaćamo ljudi da dolaze i gledaju. Mislim, ako mislite da je to pametno, kao što vi radite ponekad stranački, mislim, ono što vodite ove ljude, onda je to. Ovo vam stvarno kažem, ajde da probamo svi da vidimo kako ćemo da dođemo do toga. Mislim, lepo je, to je nekad bila stvarno i nema veze i nisam protiv toga, mada mi jesmo predlagali da se to vremenom, ako ne možemo da se fuzioniše sa Centrom za kulturu, pa da oni udruženim snagama uspeju da, koliko znam, Saša Simonović uspeva da dovede više publike na njegove neke predstave. Čak neke piše i sam on tamo i bio sam i ja jedno prisutan. O, tako vam kažem, eto, ako ste nešto dobronamerno sam govorio, ako ste nešto shvatili od ovoga, to je to. Hvala. Gospodin Jaredić, svakako, znači, rekao sam da je primjedba na mjestu što se tiče planova, a i meni kao predsjedavajućem bi bilo mnogo lakše da je tematska sednica planovi rada, pa izveštaj o radu, jer jednostavno lakše i voditi takvu sednicu, naravno. I to mora, znači, da bude u budući. Izvolite, gospodin Jaredić. Ja vas molim samo, gospodin Garulić, zauzmite mjesto da čujem odbornika Jaredić. Izvolite. Uvaženi odbornici, upravo diskusija mojeg prethodnika govori o tome koliko su nam potrebni planovi i koliko je potrebno razmišljati unapred i sprovoditi ono što je planirano. Preduzeće, odnosno javna ustanova, smotra umetnosti i mermeri zvukici. Ona zahteva da ima određenog umjetničkog kvaliteta i pošto široke narodne mase, među koje ja pripadam, naravno, nismo dovoljno upućeni ili stručni ili kako već da se izrazim da možemo donosimo odluke o tome i preporuke ko bi trebao da bude gost, imamo neke naše lične afinitete, ali to zbog toga postoje stručni savjeti, programski savjeti koji rade taj posao i koji neki od njih nisu ni plaćeni, dosta toga je na volonterskom nivou kod nas u smotri i to je između ostalog i dobra volja tih ljudi i zasluga i direktorke da uspe da ih okupi. Ali nije stvar samo broj posetilaca.
Znači, ako bismo, primer radi, doveli Mečku da igra, pretpostavljam da bi bilo više posetilaca, ali to nije smotra umetnosti. Shvatate? Tako da se ne meri sve brojem posetilaca. Druga stvar, još predsednik je, opština je uspeo da na neki način zaobiđe najneprijatniju stvar koja se desila u našoj opštini u poslednje vreme, verovatno računajući nove koalicijone partnere u Beogradu, odnosno na istoj listi, pa ne je želao da doliva ulje na vatru, ali se vi time ponosite što ste izazvali necivilizacijski čin. Ja vas molim da se vratimo na temu dnevnog reda, to je plan. Pa plan, smotrem. Znači, govorimo o onome o čemu je prvo predsednik opštine govorio, predsednik opštine govorio o zviždanju. To se meni čini. Tačno, predsedniče, vjerojatno se misli na Predraga Markovića. Dobro, va rekli ste sa bradom. A ja ću da vas edukujem i da vam kažem da Predrag Marković nije bio 7-8 godina ministar, nego je bio godinu i po dana, od 14.3.2011. do 27.7.2012. A ti isti koji su tada zviždali, neki su prekidali knjižene večere, zviždali su vama, vaše premijerke, u Orašcu se zviždi svake godine, se zviždalo. Zbog toga nam u Orašac niko i ne dolazi. Vi za argument vama uzimate necivilizacijsko ponašanje. To je vama argument da nešto dokažete. Pa cela opština ima problem zbog takvog ponašanja. Od Orašca, u zadnjih 10 godina su vaši ministri, je li tako, predsedniče? Da li se zviždi? Nemojte obacujete, ajde se vratim na temu dnevnog reda, molim vas, znači, zaista. Ovde sede odbornici koji zvižde, koje sam vidio kako zviždi. Nemojte, predsedniče, a zašto govorite neistinu? Ali meni nije jasno da predsednik jedne opštine uzima nekulturu, necivilizacijsko ponašanje kao argument za svoje stavove. Svaka vam čast, predsedniče, vi ste dobili novi, dostigli ste novi nivo političkog prostakluka. Što se tiče tačke dnevnog reda, ja vam želim da ispunite svoj plan što više, u što većoj meri, u što većem obimu, sa što većim sredstvima i da taj program bude što bolji. I molim vas da i ova skupština danas koja će ovo izglasati, imajte u vidu da ste izglasali da ćete dati smotri, da ćete dati smotri 1.000.000 dinara za promociju. I očekujemo u izveštaju radu da vidimo da je potrošeno 1.000.000 dinara za promociju, za bilborde, za reklame, da dođu ljudi u ovaj grad, da vide šta mi možemo da ponudimo. Ja lično, Demokratska stranka se ponosi Aranđelovcem i time što ima ovakvu manifestaciju kao što je smotra umetnosti merom rezolucije. Hvala vam. Zahvaljujem se. Ja molim samo, predsjednik opštine javi, ako može odbornici za malo strpljenja. Gospođo Radovanović. Izvolite. Da ste me pažljivo slušali, čuli biste sam rekao da sam 7-8 godina otvarao smotru, najmanje 7-8 puta, možda i 9 puta, i da mi je to neprijatno iskustvo bilo uvek u glavi. Ja sam samo naveo jedno neprijatno iskustvo da nikada nisam video i nešto što je mene plašilo kroz vreme i nešto što sam povezao i sa programom i sa svime onim što se dešava na smotri, da mi ne doživimo da se to nama desi. Još jednom. A nisam rekao da je to bilo savršeno i odlično. Ja sam se podsjetio i rekao sam jasno i glasno da je to bilo jedno od najneprijatnijih iskustava koje sam ja doživao na smotri. Da je došlo do te situacije i ne znam iz kojih verovatno raznih razloga da ministru kulture koji je pripadao vašoj stranci u tom trenutku zviždi profilisana publika. Ja sam to jasno rekao. A nemojte mešati Orašac i smotru. Jer su to dve jako različite stvari. I ja se s vama slažem u potpunosti i sa svim ovim kritikama da mnogo toga uradimo, da mnogo toga popravimo, da nam se nikada ne desi da nam zvižde kao što su zviždali jednom ministru kulture koji je tada pripadao stranci, koji je pripadao, nije ni bitno. Je li to se desilo?
I ne treba da se zaboravi. Dobro je što svih ovih godina nismo imali takve, nažalost, neprilike i jednostavno više puta sam rekao i ponovio da je smotra izuzetno specifična, da je publika zahtevna i dobro ste rekli broj posetilaca ili kvantitet ne treba mešati sa kvalitetom, to su neke stvari i mi izlazimo u susret tom delu publike i to je nešto što traje. Ja sam 88. 9. radio u smotri kao srednjoškolac i dok je bilo u starom zdanju i tako dalje i bilo je pijanista koji dođu iz Sjedinjenih Američkih Država čiji koncert, besplatno ga drže kod nas, čiji koncert košta 10.000 dolara i podeli se nekoliko onih, sećam se, ja sam otvarao salu, delio prospekte i ne bude tu puno ljudi, ali jednostavno to je ono po čemu smo mi bili prepoznatljivi i zato kažem, sve kritike prihvatamo i treba mnogo, mnogo raditi i pomoći direktorki da jednostavno dostignemo nivo koji nekad ima u staroj Jugoslaviji. Naravno, za to nam treba mnogo više resursa, mnogo više sredstava. Znate dobro da je, i rekao sam, da je Republika nekada finansirala smotru. Hvala. Zahvaljujem se za reč. Se javila Nadežda Preković, pa onda Ognjen Zečić. Izvolite. Poštovano predsedništvo, kolege odbornici i sugrađani, koliko sam ja razumela izlaganje mog prethodnika Dušana Gavrilovića, on se kod vas je apelovao da utičete na ustanove kulture da ranije daju svoje uopšte ustanove rade, sve, znači gde je osnivač opštinskog javna preduzeća. U redu je to, zato mi nije jasno, pošto su oni planove rada potpisali u januaru mesecu. A sada je april mesec, ova dokumenta su pred nama u aprilu, znači nije do njih problem, oni su svoj posao odradili na vreme, pa bih htela odgovor gde se izgubilo ta tri meseca, koje su službe u opštini zakazale. Druga stvar, samo da razjasnim svoje prethodno izlaganje, znači nisam rekla da vi ne treba da primate plate cele godine, samo sam rekla da za te plate treba da vidimo rezultate vašeg rada u ta dva ili tri meseca letnjeg perioda. A što se tiče toga da Užice kao ovogodišnja predstavnica kulture kopira naš program umetnički, to samo govori o tome kakva je stanje kulture uopšte i da vlast koja vlada već 12 godina tome ne posvećuje pažnju. Ako moramo da radimo copy-paste, odnosno da prepisujemo jedni od drugih, znači da je vaši kadrovi po celoj Srbiji su siromašni duhom, umetnošću, kulturom. Tako da to mora da se menja. Hvala. Zahvaljujem se. Za reč se javio Ognjen Zečić. Izvolite. Sam dalje tog svog izlaganja hteo da uputim jednom od prethodnih govornika koji igrom slučaja sad više nije prisutan ovde, pa mi kao odbornik u Srpske stranke Zavetnici nije jasno s obzirom da se bavi nekim većinama i nekim sličnim stvarima. Hteo sam da mu postavim pitanje u kojoj se on koaliciji sad nalazi, gde je on sad. Međutim, bit će prilika pa ćemo razgovarati o tome. Meni je interesantno sledeće. Jedna od prethodnih govornica, i ona nije igrom slučaja prisutna, gospođa Milanka Vlajić, ona svaki put izađe kao da prati dnevni red, pa samo gleda koji je direktor, koji je ustanovi, kog preduzeća i onda samo to primenjuje, promeni nosioca u toj rečenici i kaže sve je u redu, sve je super. Žao mi je što se sednice skupštinskih odbora ne prenose ili to jest ne snimaju u smislu videozapisa, da imamo jako konstruktivniju raspravu. Ovde kad je ova, da kažemo, plenarna sednica, sve je super, sve je sjajno, međutim, većina ovde prisutnih koji su tada bili na tim skupštinskim odborima, ipak tamo se usude da iznesu neka svoje mišljenja. Pa apelujem na njih da isto tako i ovde izađu za ovu govornicu pa da kažu neka svoje mišljenja, koja nisu baš tako kao sada što ih iznose. Da se vratim ja na temu smotre
umetnosti Mermer i zvuci. Suština mog malopređašnjeg izlaganja nije bila da sam ja bio u nedelju u parku da vidim kako ste vi tamo radili nešto kod tih skulptura, nego sam igrom slučaja spasio svoje dete da ne upadne u rupu na onim vašim daskama tamo na sceni, pa, a ovde se uporno priča kako, ja mislim, 18 miliona predviđen budžet za smotru za ovu godinu, kako je to malo, kako je to, pa me interesuje da li se tim planom koji je trenutno tačka dnevnog reda predvidela zamena tih dasaka, koje po meni ne bi trebalo uopšte da budu tema za razgovor. Drugo, sama činjenica, vama je dobro poznato šta je naš stav. Naš stav je da ustanova kulture, smotra umetnosti, Mermer i zvuci, treba da funkcioniše u okviru Centra za kulturu. Funkcionisala bi mnogo bolje gde bi taj određen broj zaposlenih mogao da se bavi i drugim poslovima. Vi sad nama pričate ovde da vi zamislite, vi ste još od decembra počeli da planirate šta ćete da radite u julu i avgustu. Super, odlično. Ali smatramo da jedna osoba ili dve bi mogle da se bave samo sa tim, a da određen broj zaposlenih da svoj doprinos Centru za kulturu koji ima nekog napretka i bavi se s nekim ozbiljnim stvarima. To je naš predlog. Mislim da na taj način razmišljaju mnogi prisutni ovde. Tako da bih zamolio za taj odgovor da li je predviđeno planom i rekonstrukcija velike scene. Zahvaljujem. Ja bih zamolio direktora, ali ima još prijavljenih da zaključujem. Direktorka, možete samo da odgovorite odborniku Zečiću? Šta? Izvolite, direktorka. Pa dobro, mogu da odgovorim na ova pitanja koje su postavljene. Evo, ja ću vama, Dunja, reći u vezi onog nemilog događaja oko koji stalno pominjamo. A smem li da odgovorim? Imam li prava? Ali ja vas molim, znači šta, vratili smo se nešto što je bilo u izveštaju prošle godine, znači za 22. Mislim, prosto smo... Naravno, treba o svemu pričati, izvolite. Mogu, jel? Može, izvolite. Meni je žao što se to dogodilo, naravno, i mi to uvek pominjamo, tu smo dve strane, nikako da se složimo oko toga da li je to bilo potrebno tada uraditi ili ne, i to je tačno, samo devetoro ljudi po vašom proceni je bilo na sceni. Nisam gledala snimak, meni je to jako mučno, tako da ga nikada nisam odgledala, ali bio je u nekim medijima, pretpostavljam da ste dobro izbrojili da je bilo devetoro, ali vi znate zbog čega. Vi ste se popeli pre nego što su ljudi došli, prvi ste zauzeli scenu, tako da su se ljudi vraćali, oni najhrabriji koji su smeli su ostali gore sa vama, a ostali su silazili, bilo je poprilično bučno i vrlo dinamično. Jeste, bilo je vrlo agresivno. Nemojte sa mesta. Uplašio se i sam umetnik, u pravu ste, i zaposleni, i mi svi ostali, ali nema veze. To je neki događaj koji nije reper i nije... Ne bi trebao da se dešava. To bi moglo da se desi u nekoj zatvorenoj atmosferi. To smo trebali sami da odradimo. Kada ste videli program, mogli ste da kažete da iznesete mišljenje, kao što sam vam i rekla. Dobili bi se čak i prostor na kraju književne večeri da pitate samog umetnika, odnosno književnika, sve što ste želeli. Ali kad već pričate o nekom publicitetu, o brojnosti ljudi koji tu treba da sedi, mislim da ono nije bio način da iskažete vaše mišljenje. On je bio politički skup, a njemu uopšte nije bilo mesto na jednoj ustanovi kulture i da ste mogli svoje neslaganje da pokažete na neki drugi način. Kao što sam vam tamo i pričala na tom događaju, da imate prostor i mogućnost da na kraju svake književne večeri postavite pitanje i da je on tu rad i da odgovori. Volela bih da dođete i na još neko drugo književno večer pa da vidite ima više od devetoro ljudi. Budu aktivni, to su profesori književnosti, ljudi koji prate književnost i koji čitaju, a i neko ko ne čita pa eto dođe da bude, da pogleda, odnosno da čuje nešto o samoj knjizi. Što se tiče odbornica Nada, predstavnica kulture Užice nikako nije mogla da prepiše naš program. To su neki programi koji su aktuelni u Republici Srbiji. Sigurna sam da nisu googlali program smotre pa uzeli,
ali su to neka imena koja su značajna i koja imaju kvalitet, tako da eto, sticajem okolnosti i grad Užice i mi kao opština Aranđelovac angažujemo iste izvođače. Moram vam reći da to nije veliki broj izvođača. Srbija ima određen broj ljudi koji nastupaju u okviru te kulturne umetničke scene, tako da je moguće da dođe do preklapanja. Ja sam samo htjela da se pohvalim time da eto, i mi i Prestonica kulture imamo isti program, recimo to je LP Duo gde su klavirski duo koji je nastupao na Carnegie Hallu, Ensemble Kolo, Srpsko narodno pozorište, Divna Ljubović, Miroslav Tadić, Big Band RTS-a, to su ljudi koji su poznati ne samo u Srbiji, već to su svetski poznati umetnici, a recimo skulptura koju je predsednik opštine pominjao, oko koje smo imali velikih problema i koju smo uspeli da zadržimo u Aranđelovcu, je skulptura Vladimira Veličkovića, člana Srpske i Francuske akademije umetnosti, tako da je to jedna jedina skulptura koja će biti postavljena kod nas u Srbiji. Mi ćemo biti jedini grad, odnosno jedina opština koja ima njegovu skulpturu i mnogi su je tražili, ali smo uspeli da je sačuvamo. Gospodin Zečević o daskama. Da, daske su baš veliki problem. Daske koje život znače jeste i za nas i za umetnike koji dođu. I moram vam reći da jeste veliki problem što se uopšte drvene daske nalaze na podu otvorene scene u parku prilikom... Sve su drvene, da, čak i ispod, ja sad ne znam te stručne termine, pa mi je malo i neprijatno da ovde pričam o tome, ali čak i drvo koje se nalazi ispod tih dasaka nije dobro, a znate zbog čega? Zbog same projekcije, jer oluci koji idu sa nadstrešnice otvorene scene su sprovedeni ispod dasaka, te čak i ta voda isparava i nanosi dodatnu štetu. Ali nije sad to problem, mi to saniramo s vremena na vreme, vidite i sami po boji dasaka da se oni krpe postepeno. Mislim da je stvar u odgajanju naše dece. Pre neki dan ja sam bila unutra, troje tinejdžera uzrasta moje mlađe ćerke su se sakrile od kiše i bilo im je zanimljivo da polome jednu dasku. Ja sam izašla i pitala zašto to radite, jer znate vi da je to vaše. Kaže, pa da sad odemo od kiše. Rekao, nije problem nikakav, mi možete da se sakrijete, to jeste mesto za mlade, tako bi trebalo da bude, a negde nismo vaspitali našu decu i da čuvaju, nisu svesni da je to zapravo i njihovo. Da mogu da ga koriste i da treba da čuvaju, da će to njima ostati, da to i treba da bude neki prostor za mlade i prostor za kulturu. I nekako mi treba da skrenemo pažnju našoj deci, odnosno roditeljima, da kada se okreči scena, da ne bi trebalo roditelji da daju krede i flomastere deci, da to slikaju i izbacuju na internet kako su im deca kreativna, daćemo im papire i neku glinu da prave, da to nije način da se pokaže kreativnost kako se crta i žvrlja po zidovima scene. To se dešava i sa daskama i sa scenom, taj prostor inače vrvi od dece, od sportista, to bi tako trebalo i da bude. Ostavljamo nekad čak i mobilijar ispred da deca mogu da igraju šah, monopol i sve ostalo, to nikakav problem nije, ali nekako bismo mi svi, evo ja sam prvoroditelj, trebali da naučimo decu da cene i poštuju ono što je njihovo. Tako da će ta scena biti problem dokle god su drvene daske, nažalost ne može se staviti plastika zbog zvučnosti, zbog samog izvođenja programa, mora biti materijal koji ne proizvodi zvuk, a to je drva. A mi moramo malo da povedemo račun o tome da deca znaju da moraju da se očuvaju nešto, da sve što je u parku nije baš zalomljenje. Zahvaljujem se direktorki. Reč ima, s obzirom da je spomenut repliku gospodin Gavrilović. Mi smo zaključili raspravu, ali s obzirom da je bilo pitanje, izvolite. Gospođo Katarina, mi se ovde ne sporimo oko tvojih impresija i tvoje percepcije, kako ste to doživjela. Mi se ovde sporimo oko faktičkog stanja. Prema tome, ovo sam malo pre što si rekla, nije tačno. Prvo, mi smo došli na taj događaj i naravno, sedali smo u prve redove, kad dođeš negdje, ako smo među prvima došli, sedali smo u prve redove, šta je problem to bio? I ko je se nas uplašio ništa nije bilo dok se nije pojavio gospodin Basar? Ako ćeš pošteno da pričaš, ispričaj tako. Ti kažeš, neću da gledam snimak, pa već da se sećaš kako je bilo. Mlada si osoba, pretpostavljam da imaš dobro pamćenje. Ako nemaš, uzmi, pogledaj snimak, pa pogledaj onaj prvi deo snimka, ako nećeš da gledaš ovo. Ljudi, samo vam kažem, mi smo uljudno seli. I kad se pojavio gospodin Basara, u društvu je bio sa voditeljkom, seli su lepo,
I izašao je doktor Zoran Zečević vrlo uljudno i rekao je, gospodine, mi vam želimo dobrodošlicu u našem gradu i želimo poslije da vas počastimo i da odemo na piće, samo to je rekao. Ali je rekao, pre nego što počnemo, nas zanima iz ove knjige pre svega 16. strana. Nemo ne da čekamo da se ispriča sve svašta pa da dođe, nego nas zanima pre svega to. I neke druge tamo kasnije, koje su još gore od te. Ali 16. strana i ja sam to taj tekst vama i dostavio svima. I mi tražimo da neko pročita tu 16. stranu u kameru i u mikrofonu. I da mi to prokomentariše i idemo dalje. Ne možemo, mi čekamo sat vremena da on priča sve svašta pa da ga pitamo posle što si ovo uradio. Jer ovo je na samom početku knjige. Ne znam da si ti to tada imala to saznanje da to piše tamo. I mi smo ponudili, doktor Zoran Zečić je ponudio vrlo uljudno da to pročitaš ti, kao direktorka smotre, ili voditeljka, ili pomenuti pisac. Neće niko pročitati od vas. Što ste bili toliko tvrdoglavi? Nego, znaš ti šta piše tamo, znate i vi. Zbog toga niste smjeli da pročitate, zato što je to bljuvotina. Pedofilija, vređanje jedne eminentne ličnosti kao što je Desanka Maksimić, čija samo pesma Krvava bajka vredi u umetničkom smislu, koliko sam dobio informaciju od ljudi koji su tu razumeju, više nego ceo opus, sve što je napisao taj basar. Ma, to što ću pisati. Sve. Prema tome, to moraš da imaš u vidu. Znači, tvoja impresija, tvoja percepcija, uopšte to nije, ona nije važna. Nego je ovde faktičko stanje ovako. I da je basara ili ti ili voditelj, da ste pročitali šta tu piše, nego vi to ne smete da pročitate u kameru. On je čak dao izjavu posle toga na jednoj televiziji, posle nekoliko dana. I kad ga novinarka pitala, dobro, šta je ovo bilo u Rađevcu, zbog čega ste napustili to, pa dobro, bili su. Mislim, nije ni on se mnogo naljutio jer vidi on šta je napisao. Pa znam, ali... Oni su to, pa kaže, pa dobro, kažete vi šta tu piše. Pa kaže, nije za kameru. To sam gledao na televiziji. Katarina, moraš to da imaš u vidu. Zahvaljujem se. Ti si mogla da kažeš, ljudi, propusti, nismo znali, nismo pročitali, mogo je on neku drugu knjigu, ne mrzimo mi njega. Mislim, ja nemam neko visoko mišljenje o njemu, ali on čovjek je elokventan, obrazovan, piše to i nije sporno. Ali ne može to. Ne može tako. I mi to još treba. Plaćamo i šta treba da tapšamo. Gde se vređa direktno Desanka Maksimić, na primjer. Jel to je treba da tapšamo? Ne treba. Znači, mogli smo iz te situacije da izađemo. Ja sam čak njemu ponudio, on je imao neku konverzaciju sa mnom. Mislio da sam ja tu, što kaže, ja i doktor smo tu najstariji, pa da bi mogli nešto. Se njemu rekao, gospodine, imate neku drugu knjigu da radimo promociju. Kakve veze, ako ste ponali? Nije uopšte problem, ne mora ta. Kontra endorfin, to niko nije ni čuo, ne znamo ni šta znači to. Tako ti kažem. Znači, u buduće te molim, kad nešto se, mislim, želiš meni da odgovoriš o nešto, ali bar budi poštena pa reci kako jeste. Kako je bilo? Zahvaljujem se, gospodine Gavriloviću. Izvolite, pošto se javila za reč Jelena Miljković i Milan Šabić, ja sam zaključio raspravu, ali s obzirom da... Ne, naravno, nije sporno, izvolite. Poštovani građani, vi ste prethodno imali priliku da vidite subjektivno i lično zgražavanje direktorke smotre Mermeri Zvuci, koja se, jel te, ovde zgražava i oduševljava, što nas nešto lično i ne interesuje. Dakle, da li ste vi sa nečim zgroženi ili oduševljeni, to ostavite za sebe, a ovde javno iznesite one stvari koje su bitne za građane, kao što su daske. Vas treba da je sramota da pričate o daskama. Vas treba da je sramota da pričate kako tu lije voda i šta ste već sve malo pre nalupali. Sramota da vas bude, gospođo, koja ste direktorka institucije, koja ste direktorka smotre Mermeri Zvuci, pa sramota je. Predsedniče, sramota je. Tražimo finansiranje iz budžeta. A gde ide to finansiranje kad te daske ne mogu da se zamene? Jedne obične daske, gospođo direktorko. A što se tiče basave kojeg, jel te, zgražavate se nastupom zavetnika, ja ću vam reći, gospođo, da, dok je odbornička grupa Srpske stranke zavetnici i dok je zavetnika na sve Daranđelovca, u srcu Šumadije neće da se pišu i čitaju onakve gadosti našoj deci, kada već pominjete decu. A sada ću vam reći što se te dece tiče.
Nemojte vi dati sebi za pravo da za ovom govornicom savjetujete i dajete savete roditeljima kako, jel te, da vaspitavaju decu. Roditelji svako svoje dete gleda onako kako može i najbolje kako zna. A to što je jedno dete, jel te, odvalilo dasku, to je poseban problem, jedan problem. Ne možete svu decu staviti u takav primer i reći kako roditelji ne vaspitavaju lepo decu, to je pitanje vaspitanja. Ako ćemo da pričamo o vaspitanju dece, o onome što gledaju deca, pa i što utiče na vaspitanje, to je tek posebna tema. I nije tema kada se priča o smotri medvevi zvuci i jel te daskama. Tako da, pazite koga zovete na smotri medvevi zvuci, pročitajte pre toga biografiju, pročitajte ono što treba taj neko da predstavi našim građanima, pa tek onda kažite da ste uradili pravu stvar ili ste možda pogrešili. A bilo bi jako lepo sa vaše strane da izađete i da kažete jeste, vi, da li ste zavetnici, ovi, oni, apsolutno je nebitno. Da kažete, bili ste u pravu, ono je sramota što je taj čovek napisao na 16. strani, a kamoli na ostalima. Neću još ništa dodati, mislim da sam bila jasna. Samo da konstatujem da Skupštini prisustuje 32 odbornika, pošto su dva otišla, a gospodin Grković je pristigao.